gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Granda, još jednu kvalifikacionu emisiju koja stremi ka finalu. Tako je, deveti krug, a od subote do subote vreme brzo leti, tako da ponovo smo sa vama spremni za veče dobre muzike i dobrih komentara naših stručnih. Jeste, da odmah na početku emisije, pa pre reklama, da se podsjetimo naših prijatelja. Prijatelj emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus. Za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka. Tako daleko, tako blizu, energijsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus i Jamajka boost your spirit. Sa nama je i Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru. Pobedniku takmičenja Zvezda Granda dodelit će automobil Škoda Kamik. Reklame pa mi! Mesto dešavanja pravo, televizija tu, znamo i sami, People Meter raste, kako krenu Zvezda Granda, a posle 7 nedelje pauze vratila nam se i ona. Tako je, Vojo. Dobro nam došla ponovo Ana Bekuta. Hvala, pozdrav svima. Pozdrav. Nedostajali ste. Kao i ti nama. I vi nama. Lepo vas je videti ponovo na vaše mesto. Dobrodošli, naravno. Sa nama je i Dragan Stojković Bosanac. Raspoložen kao i uvek. Časke sa svojim školskim drugom, Đorđom Davidom. Dobro večer, čao Anđeli. Dobro večer, ne pazite na času. Veliki aplauz za Snežanu Đurišić. Dobro večer, Ana, dobrodošla. Ne znamo šta gleda i šta vidi, ali znamo šta misli uvek. Mario Šerifović. Veliki aplauz za Violetu Viki Miljković. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer, Viki. Pokušava da liči na mene, oblači se kao ja, ali nema veze. Aleksandar Milić Miligram. Ali trudim se, a? Za malo pa ko ti. Ceca Ražatović. Dobro večer, Ceca. Dobro večer. Fino. E, da vidimo. Saša Popović. Da li znaju? Da li znaju? Smejem se. Smijem se. Zato što kad izvlače ove brojeve ko će gde da sedi, Ceca uvek izvuče Keca. Uglavnom izvuče Keca. Ali to je zbog toga što je ona prva, mislim. Prva. A to je zbog one pesme, ja ću prva. Tako je, ja ću prva, da. Dobar, i Mili nije daleko od nje. Evo, Mili je na stolici broj dva. Nema meni prima, nego do Cece. A, do Cece. Nekako mnogo... Da, kad Ceca izvuče jedinicu, Mili kaže, joj, daj Bože, dvojko da izvuče. Da, izvuče. I molim se jedno pola sata i dobijem dvojko. Dobro, samo da kažemo da, nažalost, večeras ispada jedan muški i jedan ženski kandidat. Tako je i tako je do kraja takmičenja. To, nažalost. Pa svi dobro pevaju, Bosanac. A što nije dva da ispada? Dobro, ali mora, zato i jeste takmičenje. A, jeste, šta da radimo, to je tako. Pa to se dešava i u futbalu, da ispadaju dobre reprezentacije, šta da radimo. Ali moramo da dođemo do finala, još jednom da podsjetimo gledalce da je finale 8. juna, to je to. Inače, već smo zakazali i audicije, ali to ćemo u toku emisije i reći. Tako, ali do tog finala treba da prođeš nekoliko krugova i da svedemo knjigu na naše finaliste. Naravno, znate na koga možete da računate svake subote, eto, već dve decenije sa vama. Ovaj termin je rezervisan za Zvezde Granda, pa da počnemo sa muzikom.
sve je manje vremena od kruga do kruga, za pripreme imaju sve manje vremena jer ih je sve manje. Naravno, to iziskuje mnogo truda i rada, što sami kod kuće, što sa svojim mentorima. Pa da vidimo kako su se naše prve dve kandidatkinje spremile za večeras. Ovo veče otvaraju Melisa Zijadić, 18 godina, dolazi iz Prilepa, Makedonija, njen mentor je Ceca. I Đula Drini, 24 godine, dolazi iz Cazina, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je gospodin Bosanac, sve su na svojim pozicijama. Devojke, podrška ne izostaje i dajte sve od sebe. Idemo. Dolazi nam devojka iz mesta Lažani kod Prilepa, Melisa Zijadić, ovde je njen rođak, već smo naučili se družimo sa njim ovde. U početku su dolazili i mama i prijatelji i neki drugi, ali ti si poslednjih dva, tri. Poslednja sam ja. Da. Potraži me, je li tako? Prva pesma. On je u timu kod CEC, je li tako? Potraži me u zalasku sunca. Potraži me u pjesmi o nama. Naći ćeš me u priči za dvoje. Bolje pamtiš nego ja, ali ja kako se sećam, ona nije nešto mnogo puta bila u baražu. Pa, ne. Nekako je uglavnom direktno prolazila. Da, onda se desi taj baraž, da malo osjeti tu napetost. To, to osjeti. Naći ćeš me u priči za dvoje što plove. Dolazimo do Cazina, Đula Drini, devojka koja ima 24 godine, u timu je kod Dragana Stojkovića Bosanca, između ostalih ima i mamu i tatu, što je lepo, a ima i čerkicu koja navija ovde za nju. Prva pesma je Kraljica tuge. Ispred mene noćas nikog nema, iza mene tvoja uspomena. Iza mene tvoja uspomena. Suze moje, moje verne sluge, ja sam noćas kraljica tuge. Sad ona mora se navika na to da je mama peva i ona daje svoj sud i ona izlači, ovo je C, ide visoko C. Dobro? Traži intonaciju. Traži intonaciju. I tebi će Čika Voja da najavljuje. Suze moje, moje verne sluge, ja sam noćas kraljica. Čuli smo je u pesmi Vesne Zmijana, Đulo, a sada ponovo Melisa Zijedić u pesmi Dragane Mirković. Pitaju me u mom kraju. Ne znam šta je pitaju. Pitaju je vratno, Melisa, kako je u Zvezdama Granda? Kako to izgleda?
da ćeš osvojiti, da ćeš voziti kola, snimati albume. Na svu šalu na stranu, ali čini mi se da se kod Milice najviše primećuje transformacija. U prva dva kruga bila je zbunjena ko dete ispred svemirskog broda. Nije znala ni gde ni šta je. Da, e sad već to malo deluje sigurnije. Sad ćemo pevanje. Zatvorit ću oči, ja ne želim više da te vidim. Ipak neću moći, sama sebe ponovo se stidim. Ne pomažu vrata, svi čuvari ključe. Put do moga srca, moje glave. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, da se suze kao lasta uvek vraćaju. Dobro, a vrlo su štedljivi na glasovima, nemoj da te to zbunjuje. U ovim krugovima ne pada ruka tek tako lako na tasta. Čeka se sam kraj. Sad više jure na neki način, znaju da znaju da svi da pevaju, ali jure da vidi da li imaju te finese da postanu zvezda Granda. Tome što si. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, da ste suze kao lasta. Hvala Melisa, odlazimo iz Makedonije ponovo za Cazin, za krajinu. Neka pati, sve nek pati. Nemoj da niko pati, nek svi budu srećni. Samo nek plati. Nek plati, bravo, nek pati pa nek plati. Dječetica spava, ne. Da. Ne raspoložena. Ne raspoložena je. A dobro, ja bi bio, da mama sad treba da dobija ocene, nije to tek tako lako. U svoj život ti se kuneš. Dobro da si živ, za rastanak mene kriviš, a znaš ko je kriv. Za rastanak mene kriviš, a znaš ko je kriv. Neka pati, sve ne pati, neka suze lije, od nas dvoje, milo moje, ko voleo nije. Neka pati, sve ne pati, neka suze lije, od nas dvoje, milo moje, ko voleo nije. Dobro, veselo, za sada tri glasa, dva. Da, da, imamo to. Imamo nervozu. Imamo nervozu, imamo to. Da, dobro, šta da radimo? Evo samo dok dođe Ana u svoju poziciju da konstatujemo. Pa lepo smo počeli ovo. Šest tastera i za jednu i za drugu takmičarku. Bravo, čestitam devojke. Bravo, bravo. I znate da to znači nadpevavanje. Idemo još jedna šansa za njih dve. Krenite prema svojim mentorima. Još jedne konsultacije pa da idemo na baraž. Dogovor je pao, takmičarke su na svojim pozicijama, pa da čujemo šta će nam Melisa Zijedić i Đula Drini pevati, obzirom da su dobile podjednak broj glasova i da moramo da idemo na jedno lepo natpevavanje. Izvoli Melisa, šta ćeš nam pevati? Samo nam reci to na početku. Ko mi moju ljubav uze? Lepo, Đula? Šem sa sve manje od života. Provereno, izvolite. Hej, sudbino! Imali
tebi dužna. Ko mi moju ljubav uze, hej, da li neko zna? Ko mi beše sve što imam, hej, šta ću sama ja? Hvala puno. Života, dani idu kao ludi, kad zastanem zapitam se šta je život, šta mi nudi, prolazi sve. Da se borim, želela sam samo malo da me vole i da volim. Nije nego ovaj, jedan, upalite me, ovaj, mislim, evo sad, bukvalno smo ušli u javno komentarisanje kako da glasamo, zato što su u ovom krugu ove devojke zaista jednako dobre i fantastične. Da. Mislim. Maro, sad, na ovo tvoje moram jednu stvar da kažem. Moja je bolja. Moramo da glasamo i moramo uvek jednu da propustimo, druga mora da ide u baraž. Zašto? Sećate se prošle, pretprošle emisije, kad je to bilo? Kad su četiri para muška dobili, svi su dobili šestice. I sada, i ako se desi i večeras da od četiri ženska para dobiju sve šestice, četiri šestice će morati da idu u baraž. To je tako i... Dobro, ajde da glasamo, ajde. Ajmo. Mora da glasate, prema tome... Idemo, 3, 4 sad. 3. Znaš da nismo reč progovorili? Jednu jedinu reč. Bukvalno. Dobre, jednu, samo te molim jednu stvar. Molim te, gledala sam, to imam jedno mišljenje ako smijem da ga kažem. Nemoj, molim te, znači kada je nešto stvarno baš dobro, nekako mi nema smisla da bacaš taj novčić. Zato što ne može sreća da odlučuje... ko je bio bolji. Ako ti je već ta pozicija data, onda dobro, donesi odluku, molim te, nemoj bacaš te novčiće. Please. Ali glupo je, glupo je. Kakva koska, brate. Ali ljudi, mora da shvatite. Kakva koska, brate. Kao što vi ne znate kome da date prednost. Tako, ni ja ne znam kome da dam prejast. Ali... Obično čekam, čekaj Maro, ja obično čekam da odmah u prvom, onom, bez ovog njihovog kapela pevanja, da odmah donesete odluku. I kad je 6-6, ajde reko, sad, možda ćete sad doneti odluku. Pa niste ni sad doneli odluku. Pa šta onda ti radiš tu? Bacaš novčić? Ti si sedmi, brate. I ti moraš da glasaš i ti si sedmi. Odlučite to. Pravo je, Maraš, šta radiš onda? Pa ne mislim novčić kao devojke... Neće onda se zamera. Aha. Pa ne kao devojke se spremile, devojke otpevale, devojke sve odradili kao bacamo novčić. Kakav novčić? Gde na svetu postoji novčić? Da. Naravno u Srbiji postoji novčić. Ajde, pre toga samo, molim vas, da kažem... Gram produkcija je osnovana krajem 1998. godine. Faktički, evo, možda pre koji mesec, bilo je 25 godina postojanja Granda. I Gram produkcija je svima vama, evo, dodelila ovako po jedno priznanje. Polete, kako to izgleda, ja bih molio, evo, da vidite. Ovo je... To nije pritisak. Samo da vidim da li se ovo lepo vidi. Ovde piše Svetlani, znači zlatnu plaketu, Gram produkcija dodeljuje
Svetlani Ceci Ražnatović za uspešnu saradnju i izuzetan doprinos razvoju gram produkcije. Ceco, ovo je za tebe. Da. Vidiš? A ovo je, evo, kao što vidite, ovo je gram produkcija dodeljuje za Bosanca. Izvoli, Bosanac. I... Jel može nama lova? Nima neka plaketa. Ja ću sad svima ovo da dodelim. Baš si me iznenadio, iskreno ti kažem. Pa nisi ga ni slušala. Ja se izvinjavam, ja ću Ceci da čestitam. Dođu ovde, dole ispod. Znači, ovo je plaketa što će nam ovde ostati koske. Hvala. Nema problema, znači, veliko. Hvala. Sledeće. Ovo je ispraća. Daj. Ovo je u stvari znak da se od sledeće sezone žiri menja. Dajte Đorđe. Boga mi ne zna za vas, a ja sam produžila ugovor još 3 godine. Ja nisam. Tako da, ja ostajem. Ali ovo je dao direktor Goran Šljivić, a šta si ti dao, Saša Popoviću? On će na račun da nam uče. Čekaj, Popoviću. Nekada su se... Evo, Svetlana će umesto mene da kaže šta sam vam dao. Dušu. Čekaj. Pa šta sam vam dao? Nekada su se umesto... Dao sam vam 25 godina. Dao sam ti dušu. Svoga. Srce sam ti dao. A duša mu je Popoviću. Ništa Popoviću. Ali nije žao. Znači, dobila je lovu, Ceca, veliko. Uz ove plakete su išli nekada zlate. Samo Mari da kažem jednu stvar. Maro. Molim. Ti pjevati neću. Ne vidim da spustavam. I gledalcima. Znači, jedini koji me je pitao da li žiri ostaje u istom sastavu je Dragan Kojić Keba. Logično. I on me svaki dan zove i pita, komšija, mislim, sledeće sezone, to se nešto menja. Ovo, ko je za penziju? Ako ja odem na jednogodišnju pauzu, nek dođe Keba, evo, na moje mesto, od mene imaš delo. Ajde, ti odlaziš svake godine. Ne, na pauzu. Nema tu pauzu. Evo, da vam kažem. Ide, Dragan. Marija ostaje. Znam Svetlana da ostaje, znam i Marija da ostaje. Za ostale nisam siguran, ali pretpostavljam da ostaju svi. Tako je. Znači... a sad možeš li da doneseš odluku? Ne, sad hoću da čujem. Evo, Maro, izvoli. Kad si toliko grlata... Da, evo, raspoložena sam danas. Kandidatkinja broj 1 mi je večeras bila dobra. Izvinjavam se, da li mogu da kažem nešto? Možeš, pucaj. Prošli put sam imala, kako neki nazovu to, kritika. Dobro. A mene su pitali da li ja to prihvatam kao kritiku. Ja sam rekla ne, zato što to... Vi nama kažete da mi primenimo to i ja sam se potrudila da budem... To se zove konstruktivna kritika i meni je drago što si ti to prihvatila. Nema na čemu. Iako sluči kao kritika, meni je važno. Ne. Pametna si devojka, pa očigledno ti mozak radi u punom kapacitetu, što je lepo. Večeras si bila dobra i meni se to dopalo. Takođe, kandidatkinja broj 2 je večeras bila dobra, druga pesma je bila bolja. Ja smatram da i kandidatkinja 1 i kandidatkinja 2 zaslužuju da idu dalje. Da, dobro. Dobro, ja samo kažem. Može da se desi da sva 4 para dobiju šestice i 4 šestice će ići direktno, a 4 će ići u baraž. To nam se desilo već jednom s muškarcima, to ste imali. Čoveče, ne mogu da izdržim više. Pre studija, zamisli kako je njima dvema. Drhte tamo. Sale, neka žiri kaže šta ima pa presudi. Samo moment. S tebi žuri u toalet. Ma idem da bacim ovo. Njemu se žuri. Šta da baciš? Pa taj broj da presečem ovu agoniju. Da čujem šta kaže... Ajde, Ana, molim da čujem tebe. Pa teška, zaista teška odluka večeras. Ali ja sam se nekako rukovodila nekakvim svojim feelingom za vas dve. Moram, Elisa, za tebe da kažem da si izvanredno talentovana. I ti ukrasi izlaze tako bez ikakvog napora. Očito su Bogom dani i stvarno... Za tvojih 18 godina svaka čast. Hvala vam puno. Đula, ja bih za tebe glasala da je bilo preglasavanje, zato što sam ti više verovala. Melisi još nedostaje emocije.
još na sve to, Mila. Pa bilo je preglasavanje, Ana. Bilo je i glasala se za nju. Pa dobro, mislim da je opet moralo, ja bih da je ona na tvom mestu, postupila. To je htjela da kaže. Ili da sam na tvom mestu, glasala bih za Đulu, jer ona ipak nekako formirana, komercijalna, radi to svim srcem i telom. Peva srcem i telom. Dobro. Hvala vam puno. Da čujem... ne znam, Violetu, da li da pitam, to se već ma svi mislimo isto to. Naravno da trebaš da me pitaš. Kako bez mene? Pa, oj Bože, ubi me. Odakle priča ova Marija ispod stola? Gde ubi se ona? Sama, evo je okrenula se. A. Je li Viki, je li istina da si vodila ove tvoje takmičare u Turskoj? Da, naravno. Pa, sve im platila avionske karte, zato hotele, što sam, sve. Tako da. Je, zato što sam bila tamo i nisam mogla da odradim drugačije probu, nego tamo sam 15 dana. U baš im bilo loše. Tako da... Super. Kad te budem tu će doći, tu ćemo raditi bravo, Viki. Da radi. Bravo, Viki, bravo, Viki. Moram kad sam na relaciji Beograd-Istanbul, polovinu živim u Beogradu, pola u Istanbulu. Dobro, mogu da pričam? Možeš, da. Obe kandidatkinje bile jako, jako dobre. Sve, kako reče Melisa, a to povezujem i sa Đulom. Đula, i ti si usvojila sve kritike kao konstruktivne, primenila to i jako dobre večeras. Teško je bilo u preglasavanju. Nekako mi je prva pesma kod kandidatkinje broj 1 bila bolja, dok si se ti, Đula, malo u toj prvoj pesmi malo si lenjo pevala, malo si se više vukla. Eto, to je toliko mala neka nebitna greščica da sam na osnovu neke te morala na osnovu nečega da presudim. Dobro, Snežana? Ne znam, stvarno je bilo teško. To je sve što mogu da kažem. Ja sam se odlučila za kandidatkinju broj 1. Eto, prvi put ta neka boja glasa mi je više prijala njena u odnosu na kandidatkinju broj 2, mada ne mogu reći ništa ružno, niti loše, taman posla iza tebe, dušo, Đula, jeli? Fantastična si bila. Teško je. Hvala. Dobro. Hvala. Da čujem, Ilija. Pa, meni je, na primjer, Melisa u takmičenju bila bolja od Đule, ali je Đula bila bolja u akapeli. I ja sam glasao onda po tom nekom pravilu, kad već dobijete 6-6, onda se morate pokažete u akapeli i Đula mi je bila bolja tu. Melisa, neverovatno imaš boju glasa, predivan doživljaj. Jedino čemu bi ja radio, malo, makar to je 18 godina, to je taj jedan atak koji ti je falio, na primjer, kod Draganine pesme i falio ti je u akapeli. Znači, probaj da te prve nagaziš, jer glas ti je rođen za energiju, da diže ljude. Tako, nemoj stidljivo ulaziti. Nemaš razloga da budeš stidljiva. Dobro, da čujem Snežanu. Snežanu sam čuo. Đole, izvini. Jedna rečenica. Devojke, kandidatkinja broj 1 i kandidatkinja broj 2, što se mene tiče, ovo je vaš najbolji krug od početka takmičenja ove sezone. Tako je, to je. Hvala vam. Hvala. To je to. Dobro, Boski, izvoli. Dobro, sob. Ceco. Pa ja samo bih žala se nadovežem na ovo što je Mili rekao. Ti, Melisa, znaš, juče smo imali probu. Na čemu smo najviše radili? Baš ovo što je Mili pričao, to joj fali, to joj nedostaje, mlada je, ali mora da sama stiče vremenom osjećaj da imaš taj atak, da ti se još više veruje. Bravo, devojke, sjajne ste bile večeras. Čestitam. E sad, to što ja treba da presudim, Svetlana kaže ovako, Popoviću, pazi šta radiš. Bosanac kaže, Popoviću, i sam ti ja doneo pršutu. I sad to što Mara kaže, ajde, ja da presudim, neću, presudit će kocka. Ajde. Ja. To je priča. Znači, zec. Svarno Batanović, ja nemam sreći. Znači, zec. Ne, ne. A nije to, posjećaja kaže... Ovo ili ono. Prva će Marija da kaže, pa naravno... Zato što više voliš cecu. Ne, ma ne, nego mi je besmisleno. Ali ovde je stvarno 1-1. Ali stvarno. I tako kako ste glasali, verovatno bi i ja tako. Pa daj, Popović, uradi ovo i gotovo. Đule, ti si broj 2. Ti si na dvojici. Jeste, Đula je broj 3. Na jedinici. Dođite ovam. 3-4. Lepo da baciš. Lepo. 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 Da. Zabaci ga. Ili imamo to? Zabaci, Popoviću. Zaspali svi.
Prođe emisija. Dobro. Sutra u ovo doba. Da bacim visoko, a? Jok. Evo, a? Da. Vidite. Bravo. Đula. Đula, prošla teško. Čestitam, Đula. Melisa, bila si odlična, ali morat ćeš da ideš u baraž. Eto. To je to, prema tome... Do samog kraja neizvesno, zaista nije lako ni takmičarkama, ni našem stručnom žiriju. Mnogo dobre kandidate imamo, ali na kraju je Novčić presudio u korist Đule Drini. Nek se sprema za naredni krug, a Melisa neka hvata zalet za baraž. Mi nastavljamo dalje. Predstoji nam zanimljiv duel, jer nam na scenu stižu sledeća dva takmičara. Mirza Pandur, 26 godina iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Njegova mentorka je Snežana. I Stefan Tomić, 30 godina iz Kraljeva, mentor Ana Bekuta. Interesantan program, tako da ne dužimo više sa pričom, idemo na pesmu. Mirza Pandur iz Sarajeva kreće prvi, tu je njegov drugar koji je drugar svima iz Bosne. Ali on tako prati u mordorskoj majici, zove ga kapetan Boske. Tako. Jesen u meni, proleće u tebi. Sve je tako daleko i sad mi žao, sve bih opet ponovo. Najljepšu pjesmu tebi bi pjevao. Ej, kamo sreće da sam pjevat mogao. Ptice u bijegu, tišina gradi zidove. Zvoni s Bogom, riječi kazne Božije. Te tvoje usne opojne, još uvijek sanjam kako su me ljubile. Jesen Jesen u meni, bila je to Mirzina prva pesma u timu Snežane Đurišić. Odlazimo do Stefana Tomića na poziciji broj 2 koji nam dolazi iz Kraljeva. On je u timu kod Ane Bekute. Ovde su brat i dve sestre koji navijaju za njega. Riblja čorba. Pogledaj dom svoj anđele, iskini paučinu s očiju, videćeš prizore potresne, videćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš čemer smrti jad. Pogledaj stado anđele, sve sami bogalji prosjaci, slepi tumaraju u komili, svima su kičmu polomili, od tebe očekuju spas. Anđele, anđele, od tebe očekuju spas. Pogledaj bakru anđele, njihova duša je prokleta, svima su stavili amove, sebi sagradili hramove, ruke im ogrezle u krv. Anđele,
čemer smrti jad. Tri glasa Stefan imam posle ove pesme. Pogledam sve anđele, riblje čorbe, a sada ponovo Mirza Pandur iz Sarajeva. Nešto brže ide, Saša Kovačević, Piši propalo. Druga pesma koju nam donosi momak iz Sarajeva. Pomislio sam baš nas je krenulo, samo tebe sam u belom video. Sa ovog puta nikad ne bih skrenuo, ali sve se to zbog tebe srušilo. Glasovo, ho, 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 ho. Zato dušo piši propalo. Hvala, odlazimo iz Sarajeva ponovo za Kraljevo. Tu su brat, dve sestre, složili boje, onako kao za pravo proleće i leto. Drska žena plava, nijedna plava nije. To je ta neka tamo negde. Željko Joksimović, druga pesma. Nekada je moj kolega Biške na ovaj igrao spin roller pre 15 godina. Ne možete verujete kako je on to radio. Neverovatno. Eat, sleep, play, repeat. I stalno u krug. Neverovatno. Da vidimo kako on to radi. Stefan umjesto Bišketa. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš. Važna si, kad zovem te da siđeš. Da ti srce poveri, da ti pamet pomeri. Pa da svima kaže da si moja. Dara mi, čudna ovih dana, smeta mi, sve osim ko sam plava. Slomi me, zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem da si moja. Da si moja drska žena plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska žena plava, poludela mi glava, udaraš u grudi plavo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Da, vesela energija, ovde tri glasa za sada stoje, još od malo prednješnjeg glasanja. Verovatno će biti više glasova. Da sačekam, gde si pošao? Drska žena plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska žena plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Bravo! Bravo, da vidimo! 4, 2, 6, 6, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 6! Ne. Šest tastera za takmičara koji stoji na drugoj poziciji. Veliki aplauz za Stefana Dalovića, koji se direktno osvojio zadnji krug za Mirzu. Pet tastera od našeg stručnog žirija. Naravno, ovo će biti potkrepljeno i komentarima našeg žirija. Da. Da, ovde je bio jedan interesantan slučaj koji se desio kod žirija. Samo da objasnim, pošto sam gledao šta se dešava, bilo je
6-5 za kandidata broj 2. U nekoj poslednjoj sekundi Bosanac je izjednačio na 6-6. Ne, ti si poslednji dao jedinicu. Bilo je 6-4. Pa sam ja dao jedan glas, pa je bilo 6-5. Onda je Đorđe dao... Ne, nije tako bilo. Ti si dao. Bilo je 6-4. Ja sam dao da bude 6-5. Jer sam smatrao da je to okej. Okay. Boske je zviznuo da izjednači, ja sam odmah moj povukao i smatram da je 6-5 realno. Tako je. Dobro. Dobro, tako je. Ako mislim, stvarno šta... mislite da obojica nisu za šestice, svaka vam čast. Mislim da bi u preglasavanju kod onoga što se zove akapela definitivno kandidat broj 1 bio bolji. Jer to negde smo do sada naučili kad je u pitanju kandidat broj 2 da je definitivno to njegova falinka. Ali u onome što se zove program, kandidat broj 2 u ovom slučaju je bio u prvoj pesmi za klasu bolji od kandidata broj 1. Evo, odmah sam krenuo da obrazlažem zašto glas nisam dao. Za klasu bolji. Pogotovo što su u pitanju izmenjene matrice. Ti si se u Suđićevoj matrici mnogo bolje snašao u prvoj pesmi nego što si se ti u ovom nekom polu džezu. Nisi imao atak, ubacivao si neke narodnjačke trilere koji ne pripadaju nikako ovoj pesmi koju peva Parni Valjak i pogotovo ne povlačenje unazad, odnosno odlazak u flah kad su strofe u pitanju. No way. Tu vokal diktira, a ne matrica, matrica je loša, a u drugoj pesmi ste mi podjednako bili dobri. Ja sam zbog toga sebi dao pravo da ovo uradim. Okay. Šta kaže Bosanac? Pa ja ne znam šta se s Mirzom dešava. Njega tako iz kruga u krug uhvati neka indisponirana prepotencija. Znaš ono, ko pjevaš, pa ko pjevam, malo se trudim, pa se za razliku od nekog prošlog kruga gdje si... briljantan. Ušao si u ovoj drugoj pjesmi Željka Joksimovića, Drska ženo plava... Ne, pardon. Saša Kovačević. Piši propalo. Na prvoj riječ si bio... Faul, ko kuća. Bio si faulova, si imao intonativnih, a u tebi proljeće, pa u tebi nizak. Prosto si bio onako ko, evo mene, evo vas, hajmo da ja idem kući što prije. To mene nervira, jer si ti moj gore Sarajlija i ozmijot kaže. Nema razloga da tako postupaš, ti si talenat i tako. Izbjegni malo pjesme sa ž, jer imaš prag feler ž. Šalim se, Vlade moj. To je mala primjedba. Ovaj je bio drugi odličan. Odličan. Prvi put da si bio po mojoj... Prvi put. Po mojoj onako apetitli sam ti dao glas. Hvala. Bravo. Svetana? Pa već su njih dvojica dosta rekli. Ja, kako vam kažem, meni su se oni dopali. Ja nisam neko ko gleda baš te falšave mnogo, nego da li mi se to sviđa i da li mi privlačite pažnju. To mi je jako bitno, jer svako može da ima loš dan. Ti si stvarno bio fantastičan i obe izvedbe pesama su mi se dopale. Ja volim, Mirza, kako ti uopšte pevaš i tu boju i tvoju nonšalanciju na sceni. To mi se sve sviđa. Ove, ja ću da vas hvalim, oni neka vas kude. Šta kažem? Pa, Mili? Ne, rekao bih nešto. Ako nije ovo upravo na tebe, Cet. Čekaj, Popović. Pa kaži. Svima nam se vi... kandidati, uglavnom dopadate. Malo vas pravi strahovite faulove. Ali ovo je neki sedmi, osmi, koji je ovo? Koji je krug? 69. Deveti krug. Znači sad se gleda takmičenje, sad se sitnica gleda da... Ja da se takmiče, ja bih rekao, odlično omanu. Zato što je jaka konkurencija i sve će biti jača. Sve će jače i jače da bude, da. Pa to jeste pojenta da mi obratimo pažnju na sitnicu, jer kod njih nema šta obrat pažnju da su sad izašao pa nespreman. Svaki je spreman. Sad se gleda. Ja nikad nisam o tu da reagovao kad neko kaže pjevala ti je falš, vuče nazad ovo. Tako treba, tako se sluša. Ako ćemo reći u redu, idemo od početka do kraja, pa nek Popović odlučuje. Dobro, Mili. Mirza, reci mi, šta si ti pevao prošli krug? Zdravko Čolić, Kuća puna naroda i Morski vuk, Oliver i Toni. Ma ja razvalio. Ubio, odvalio. A reci mi, ali si pre toga pevao neke narodnjake? Ne. Nisam, još. Da, ja nešto imam osjećaj. A pevao je nešto još. Zašto ti ne pevaš i jedno i drugo? Mislim, moderne narodnjake. Ja nešto mislim da ovaj pop rock... Pazi, ovo glasanje je vrlo realno. Zato što kad si otišao gore u ovoj prvoj pesmi, bilo je grešaka koje su se stvarno čule.
kod Stefana se to nije čulo i ajde, to je neke taj tas na vagi. Ali ali ja mislim da ti možeš i da taj tvoj vokal u nekoj malo muzici koja je bliže Balkanu, da može mnogo bolje da izađe. I ja ne bi tu, prošli krug ti je bio fantastičan i to su stvarno dve pesme koje su pune energije, ali mislim da treba da kreneš ono tom putu ka Balkanu. No, jasno. Šta? Jasno, naravno na savjetu. E, Stefane, super, mislim da čorba nije za tebe i znaš šta, moram da ti kažem jednu stvar. Kad sam te čuo kako si skinuo Arsena, meni je to bilo fascinantno. Odabir pesme od Riblje čorbe je bio fantastičan, ali, na primjer, nisi skinuo taj njegov glis koji on ide ruke imao grezle u krv. Znaš, to ima taj glis, pa si ga ravno pevao i na jad i na krv i na ovo. To mi se nije svidjelo, nisam to očekivao od tebe, ali opet fantastično. Imaš nešto da kaže, Stefane, na ovo? Ja moram samo da pohvalim Miloša koji je radio ovu matricu. Pusti, nemoj, molim te. To je moje posao. Okej. Evo ja imam da kažem posle Milija da se nadovežem. Da, izvoli. Meni se baš to dopalo. To što se Miliju nije dopalo, meni se baš to dopalo. A dobro, kad ne čuješ dobro, šta? Jao, i ne znaš tu pesmu. A tebi sve kosa izrasla od toga koliko čuješ. Pa ja, da, meni čuti, je posao da čujem od kad sam rođen. Zna se, to po tome si poznat. Pa tako. Bolje da ne komentarišem, čuti Mili. Meni se baš to dopalo. I sama ta Riblja čorba, nisam to od tebe očekivala, uvek si neki čola, uvek je to nego... Ovo je bilo jedno lepo iznenađenje i nešto gde si se pomerio, jer možda bi trebao u narednim krugovima da nas ovako iznenađuješ i da priređuješ nešto, jer to je ono što smo od tebe i tražili. Daj pruži nešto novo, daj pomeri se, daj odi. I to tvoje izvođenje na tvoj način mi je bilo super. Što tiče Mirze, meni je Mirza isto bio fantastičan i opet sad dolazimo do toga da je jako teško odlučiti ko treba da ide dalje. Da, dobro. Maro? Hvala najviše. Pa, mislim, generalno dosta toga je rečeno i može da se kaže da su svi u pravu. Dakle, meni je jedino drago što su ovo kandidati koje ja volim da slušam, Mirzu pogotovo, a Stefana u ovoj prvoj pesmi baš, sada, večeras. Pošto mi je, znaš, ono, Zdravka Čolić je stvarno preko glave i vidi se da je ovo, da se na ovom krugu i pristupu radilo, koristili su se mozgovi, neko se vreme utrošilo i eto, to odmah neko može i da nagradi. Ja želim da vas gledam i dalje. Hvala vam. Da. Ana. Kolega Đorđe, to tvoje uho prevareno večeras, to tvoje muzičko izoštreno uho i sluh. Si rekao da je ovo matrica Bojana Suđića? Ne, ja sam rekao misleći na Suđićevu priču kako je on to uradio jednom prilikom... Pa imamo Suđića ovde, evo ga, Miloš Marković je radio. Ovo je naš Suđić. Rađeno je po tome kako je Suđić prvi put tu pesmu, ne? Kaži kako je zazvučalo. Zazvučalo mi je kao da je Suđić. Onda, evo ti aplauz odavde. Bravo Miloš. Stvarno ste bili jedan poseban pečat. Hvala Miloš još jednom. I to je to. Dobro, Sneška. Mirza, pre nego što ti bilo šta kažem, morat ću i ja da se zahvalim Milošu koji mi zaista pomaže. Kada su kandidati u pitanju, hvala ti puno i nastavi da budeš za nama. Normalno. Da te maltretiramo, da. Ono što je ti je Bosanac večeras rekao, o tome pričamo stalno. Znači, molim te, povedi računa o tome. Moraš malo tu svoju nonšalanciju i lepo je kad je pevač siguran u ono što radi, ali to ne sme da se prenese na publiku u toj meri da kao ono, eto, došao sam dosadno. Baš kako ti je rekao. Molim te, samo to je problem, sve drugo je super. Boris Ubaraž. Žiri je presudio u korist Stefana Tomića. Stefane, sve čestitke. Mirza, navikao si ih na najbolje i... Neka se to desi u baražu, zaista. Kako odmičemo sa takmičenjem, gleda se svaki detalj i svaka sitnica i nema opuštanja. Da
Dlanove ne štedite, podršku od srca dajte i njima jer se i njih dve bore ovde na ovoj sceni za svoj san. Irma Hasić, 24 godine, dolaze nam iz Tuzla, Bosna i Hercegovina, mentor bosanac. Sa nama je i Andrijana Petrušovska, 24 godine, Skoplje, Makedonija. Ona je radila sa svojim mentorom Milijem. Videle ste ko su devojke iz ovog para i ostaje samo da im date aplauz i da ih bodrite svim srcem. Kreće prva Irma Hasić iz Tuzle. Tata već dobro poznato lice pored mene. Eder Lezi. Slave amale o roke lena o roke lena di veke Irma Hasić. Idemo dalje, More Sokol pije, Andrijana Petruševska, druga pesma, to je prva pesma, druga takmičarka iz tima Miligrama, narodna makedonska pesma. More Sokol pije, voda na Vardaro. More Sokol Oh.
tri glasa ima posle svoje prve pesme, a sada ponovo Irma Hasić iz Tuzle, peva hit nekada iz davnog vremena, stare zemlje, Viktorija od Splita do Beograda, nešto sasvim drugačije u odnosu na ono što je pevalo u prvom izdanju, malo pokreta, malo scene, za devojku iz Tuzle, da čujemo Irmu. Tvoje susne ukusne, tvoje susne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pjesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Dragan Stojković, zamišljen, da li je zadovoljan učešćem svoje učenice? Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Jer ćeš samo mene sanjati. Hvala, Violeta je podelila glasove i za jednu i za drugu. To premišljao, ali bitan je ovaj krajnji skor, a on je u korist naše takmičarke koja stoji na poziciji broj 2. Andrijana Petruševska, 6 tastera za nju i naravno direktan plasman u narodni krug, dok Irma Hasić je dobila kartu za baraž sa 5 glasova. Dobro. Koliko to moja ima, kandidat? Koliko ima? 5. Boga mi slab. 5. Svetlana, izvoli. Pa što se tiče Irme, ja mislim da je potpuno okej ovaj rezultat, jer je Andrejana stvarno bila dominantnija, ti si sreću bila nestabilna. Intonativno nestabilna, verovatno si i sama čula. Eto to, ja sam ti dala podršku, ali sam i gledala kako se kreće rezultat. Mislim da, da je ovo potpuno okej rezultat. Ja znam da si ti jako bolesna, Andrejana, i bila si sjajna večeras, bravo za borbu i za trud i svaka ti čast. Hvala vam. Čestitam svakako, devojka. Hvala puno. Dobro, u stvari Marija je presudila da, da Andrejana ide dalje. Ona je dala kandidatkinja pa broj 2. Pa da, kandidatkinja broj 2 je bila bolja, prisutnija, tačnija, bolji odabir pesama. I meni se to naprosto dopalo i vidi se jedna razlika, makar u ovom krugu. Irma, večeras si mi delovala malo umorno. Malo umorno i onako malo, neću reći nezainteresovano, ali neka bude da nisi bila na svom maksimumu. Eto. Hvala. Dobro. Violeta? Andrejana je prvu pesmu tako otpevala da ja sam se stvarno ježila. Mislim, stvarno je bilo fantastično. Bilo je, nekoliko kandidata je to izvodilo ovde kroz ove godine protekle koliko ja sjedim u žiriju, ali ovo je po meni jedno od najboljih. Dobodan. Stvarno, bravo, svaka čast. Irma, korektno, dobro, malo ti je nešto onako... Čak, druga pesma je bila niska. Mislim da ti je trebala intonacija malo da se podigne, da bi to bilo još bolje. Ali okej, okay, bori se u baražu. Dobro. Koja pesma? Druga. Druga. Snežana. Ma i prva. Izvoli, Snežana. I prva pesma, Boga mi, sam mislila da li da dam glas ili ne. Intonacija niska i falš. U Đurđevdanu.
Druga je bila tu i tamo okej, ali generalno je sve moglo da se intonativno malo podigne, intonacije, i mislim da bi ti tu onda bila mnogo bolja i dala bi energiju. Dok je kandidatkinja broj 2, po nekom mom mišljenju, večera zaista bila majestralna, jedna divna dama pre svega, otpevala odlično, lepo izgleda, bravo, čestitam. I blagodaram od srca. Dobro. Ana? Da. Irma, ja mislim da si konačno shvatila, ja se sećam da smo ti i ja sarađivale negde, ima tome, i sećam se da si se uvek plašila nekih intonacija koje, za koje si mislila da ne možeš da ih izguraš. Mislim da ti ovaj večerašnji nastup govori suprotno, da si večeras možda mogla da dobiješ iz svih šest, da si odabrala makar po pola tona više obe pesme. Mislim da bi tu efekat bio mnogo bolji, jer se čuje da si se onim u strofama si se davila, malo onda u refrenu to bude tačno, ali šta je sa... Uvek mora da se malo to nategne i dotegne, da molim te iz ovog večeras izvuci tu pouku. Biraj bolje intonacije. Uvek, za ono što je tebi udobno, uvek pola tona više. A što se Andrijane tiče, bravo curo, sve, za obe pesme, i za styling, i za sve. Bravo. Baš mi je drago što da gledam povtorno tuka. Hvala. Dobro. Đole? Kandidatkinja broj 2, moja jedina zamerka, zbog čega ću ti reći da mi se čini da si bila ispod one crte koju zahteva deveti krug kad je energija u pitanju. Malo si ovu tugu iz prve pesme prenela u drugu. Morala si brže to šaltanje da napraviš, ali svaka čast. Sve ti je izašlo šta je trebalo da izađe. Evo, čujem sad CC, rekla si bolesna, nisam imao pojma. Zašto si ti bila ispod te nekakve crte za deveti krug? Mislim da te je malo želja i trema u kombinaciji ophrvala. Nisi ti meni toliko bila loša u prvoj, koliko u drugoj nisi taj šprajc opet dala onoliko koliko je potrebno. Moj predlog za tebe i za gospodina mentora koji ovde o muzici najviše zna, realno je da se proba u baražu sa pola tona gore za drugu pesmu, i mislim da će to biti to. To će te podići energetski i daće ti šprajc itd. itd. Sretno u baražu. Hvala puno. Ali to ona mora da odluči, ona zna najbolje da li može ili ne. Mislim, to je... Plaše se oni, Sale, plaše se. Ima ona to. Dobro. Svi se plaše tih visokih intonacija. Neka ona se dogovori to, nemojte da upadate, neka ona se dogovori to sa svojim mentorom koji će sada da priča. Izvoli, Bosanac. Pa mislim, šta reći, a ne zaplakati. Mislim, stvarno, morali bi od sad... Ja ću od sad sledeće dva para kad dođu, odnosno par... I do kraja prvo ću pitati je li neko bolestan, pa ću onda glasiti. Da. Dobro, ali niko nije znao ovde. Nisam znao, Boske, niko nije znao. Ko je znao da je bolesna? To nije. I meni ona ne deluje ošte bolesna. Nisi ti bolesna? Jesi? Jesi. Eto vidiš. Dobro. Imam problem sa krinicom. Meni je, stvarno Irma, si bila odlična. Hvala. I stvarno ja ne znam zašto je taj problem... taj problem šestog glasa toliko važno, ali je tebi bitno. Ja mislim da bi bilo ponovo da glasamo i da Popović baca noć. ovo mi je super. Čekaj, Bosanac, samo da li ona treba da podigne pola tona ili ne? Pa ne znam, ona je bila u prošlom klugu nešto bolesna, ne znam je li sad preborila do sada. Evo sad opet. Dobro, vidjet će Irma je muzički obrazovana, ona zna... Djevojka, da li je treba ili ne treba. Ti ćeš da odlučiš ima. Uticat na to kao ovi što, ovi filozof Đorđe i ovi ostali kao pola tona, pola tona. Mi se ubismo radeći pola tona gore, pola tona dole. Mili, izvoli. Pa, ono, Adriana, čestitam na šest glasova. Adriana je kandidat za kojeg ja smatram i znam njene nastupe i znam kako ona peva, da treba da peva pesme velikih pevača koje su komercijalne, koje su velike. Nismo stigli sada da uradimo zbog te njene bolesti koja je bila nekako najintenzivnija 5 dana pre nego što smo trebali da uvežbamo tu pesmu, tako da je... Ali dobro ste uradili mi nešto. Ne, nismo, drugu pesmu si ti izabrao. A nisam ja izabrao. Na moje negaduvanje, ali nema veze. Ona je to uspjela sa upaljenim krajnikom da iznese, ali smatram da nju kao kandidata u ovom šovu treba podržati u promeni.
Znači, da ona, kao što je ranije pevala i Cecu, i Brenu, i sve to, to je stvarno odlično prolazilo. Bude grešaka, ali mi promene trebamo podržavati. Tako da radit ćemo na tome od sljedećeg kruga. A makedonske pesme stvarno izvodi sa toliko srca, sa toliko duše i znanja. Pije tu vodu, normalno. Fantazija. Andrijana, ti imaš problem sa hrenicima. Upaljen je krajnik. Da. Pa što ne vadiš krajnike? Bravo. Pa ne, ja pitam. Bravo. Da li treba da vadiš, jesi bila kod otorinolaringologa? Требаше да, но во моментот кога одлучивме дека треба операција да правам, ми помина и беше подобро, но еве сега гледаме дека пак има промена. Не знам, мислам дека ќе почекам малце, па ако не се среди се како дека ќе... Почекај, малце. Поповиќу, молим. Овде су кандидати дошли да певају, а не да их саветуемо да ваде свој орган. Не, ја питам само. Ајде, Светлана, види. Ајде, молим. Ајде, молим. Па питамо е да видим, затоа што нон-стоп... Чекај, Светлана. Она нон-стоп има проблем с крајницима. Затоа и питам, дали може да била код оториноларинголога да види дали треба да вади те крајнике, не треба. Па ту смо да причамо о свему и о свачему. А не да долази свако друго и мисли да каже, јао, упаљени су ми крајници. Nismo mi ovde klinika, dođi ti da kažeš šta treba. A tebe baš briga, tebi su izvadili krajnike kad ti se rodila i zato i pevaš tako dobro. Samo se petljaš u nešto što te se ne tiče. Ajde, bogati. Vidi, aj polako, oto, rinu, laringo... Imaš li krajnike, Ceco? Šta? Pita te, Saša, imaš li krajnike? Ja imam svašta nešto. I viška ima. Da nećeš možda i meni dijagnoze da postaviš. Ne. To je pitao, a tebi bi jezik ja izvadio. A ne, krenike, ajde, molim te. Imaš dugačak jezik, mislim. Važno da je tvoj kratak. Nije, moj je normalan. Ali ona, pazi, sad ona mene upozorava. Zašto ja pitam? Pa za to nije normalno pitanje da pitamo jednu takmičarku koja ima problem tokom celog takmičenja sa krajnicima. A nema, nikad nije bila bolesna. Nije tačno. Ti kao autoritet. Si bila bolesna kada? Ovo je prvi put. Ne znam u čemu pričaš. Samo da kaže ova strana nešto ovde. Samo ja da te pitam. Izvoli, Ana, čekaj. Nikad čuti. Šta lakše uvučeš, jezik ili stomak? Teško pitanje. Stomak, boga mi. Ne znam, to pitaj. To pitaj ove... Pitaj Svetlano, molim. Stomak lakše uvučem nego jezik. Jezik nikako. Ajde, čuti ti. Zviki iz iskustva. Dobro. Kako brani branšu. Ana, izvoli. Hvala našem stručnom žiriju, pa da stavimo tačku na ove dijagnoze. Ovom skoru se nadaju svi takmičari. Čestitke za tebe, direktan plasman u naredni krug. Čekamo te, naravno, na istom mestu. Irma, oni su rekli, daj nam maksimum u baražu, pa neka bude tako. Očekujemo maksimum od naših kandidata, jer to je ono što nam treba. Do sada svi vi dobro već poznajete naše takmičare i imate očekivanja vezane za njih. Po deveti put zapevaće nam i naredna dva kandidata. Janko Jankov, 26 godina, dolazi nam iz Pernika, Bugarska. Njegov mentor je Snežana. I Rija Drahmanović, 26 godina, iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina. Naravno, njegov mentor je Viki. Dragi takmičari, opravdajte očekivanja svojih mentora, ali i naše publike. Sreći! Evo ga momak koji nam dolazi iz Pernika, iz Bugarske. Već ste ga lepo naučili, Janko Jankov. 26 godina ima, obožava da peva pesme iz ovog podneblja i peva Šabana Šaulića, njegovu pesmu Samo za nju. Pored mene je Jankov drugar, koga još dobro poznajemo, dobrodošao. Evo da vidimo kako je spremio to zajedno sa Snežanom Đurišić. Ja noćas vino pijem za njen početak novi. Ja noćas vino pijem, pijte sa mnom drugovi. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, hej sviraču štima. Stara, bila mi je
Merci, Janko, hvala. Idemo iz Pernika za Donji Vakuf. Rijad Rahmanović, ovdje upraviti svog drugara. Tako je. I mlađeg brata. Tako je. Mora i planine, Halid Beštić, prva pesma. Rijad u timu, Viki Miljković. Pa da vidimo ove more i planine kako će proći. Koliko ima odavde do se to svidelo tamo? Đorđe, jel? Tako je. Yes. Bog George. Se ne bi more svidjelo. Pa da, yes. Još i planina. Još je vježbao pored mora u pjesmi. Jel jeste? Jesmo u Istanbulu. Stvarno? Tačno. Viki vodila. Da, Viki. Bravo. Planine ću preletjeti, sinje more ja vidjeti, ali dragu nikad više, dušmani nas rastaviše. Znači na morskim pripremama. Tačno. Svaka čast. Idemo dalje, ponovo se vraćamo do Bugarske, do Pernika. Janko Jankov, rekla mi je rekla, Slobar Danović, druga pesma, koju je Janko dogovorio sa Snežanom Đurišić. Babe, prepune nade, i mi smo hteli u bolji svet. Pitala oca, pitala majku, oni joj nisu dali na let. Rekla mi je, rekla, da će da me čeka, pa i ako prođe i godina neka. Nemam, nemam, nemam ništa drugo, osim tebe moja tugo. Rekla mi je, rekla, će da me čeka, verujem u ljubav i u čuda neka, da je sama samo kad bi znao, opet bih joj srce dao. Nema nešto glasova za sada. Da nije štednja struje možda, pa da ne pritiskaju ovo, ko zna. Je nema restrikcije u Bugarskoj, nema. Sve u redu, nema, nema, dobro, nema, nema, dobro. Če da bude? Njama, ne, ne ima. Njama. Njama. Rekla mi je, rekla, da će da me čeka, pa i ako prođe i godina neka. Nemam, nemam, nemam ništa drugo, osim tebe moja tugo. Rekla mi je, rekla, da će da me čeka, verujem u ljubav i u čuda. Hvala, hvala, hvala Janko. Idemo, Rijad Rahmanović, Donji Vakuf, Bosna i Hercegovina. Nemoj druže, moj ne žedru, Šerif Konjević, je tako? Tako je, tako je. Lijepa pjesma. Da, ovaj, vi ste u istoj, što se kaže, toj ekipi.
mlađi brat stiče iskustvo, možda i on zapeva jedan dan. Da je žena predugo čekala i za nove nula, sad mi kaže drugar moj da je tuđa već odavno i da je sa puta pravog skrenula. Nemoj, nemoj, nemoj duže, života ti je tvoj. Nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. Da, rekli smo promjena imidža, a beši bebom u kokima, 3 mjeseca, 2 mjeseca, 3 mjeseca, da. Da, male, šta će? Evo drugi glas. 6. maja u junu godinu. Je li tako? Jeste. E, to vidiš ti što, kako to ide vreme. Ko ne vreme? Ajde, vidimo do kraja. Šta će ovdje sve da se desi? Nemoj, nemoj, nemoj duže, života ti je tvoj. Nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. Žiri dugo uzdržan, ništa se nije dešavalo, ali bitno je ono što će me dočekati dok stignem na svoju poziciju, a to je... Sram Marija tebe Sebuni. Bilo! Sram vas bilo. 5-5. Sram vas bilo. Sram tebe bilo. Sram vas bilo. Sram tebe bilo. Hvala, znaš zašto, Viki? Ne mogu sad ne znaš se. Ti da čuješ komentare i onda svi op, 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 op. Pa komedija, ej. Kad je neko dobar, oni komentarišu da je loš. Pa to je ovdje opšte poznato. Komedija. Komedija. Pa to je ovdje opšte poznato. Samo ne bili unizili vrednost tog koja je dobro. Nebitno, evo ja. Bravo, Marija, bravo, bravo, bravo. Šta vam je, ljudi? Znači, niko nije ovdje izgovorio je, ok, ponešto lepo, ali ništa, wow, lepo nije izgovoreno dok su ljudi pevali i sad, ta, bože, sve ti oci. Ne, nekaš ti to rekla, ali ako ovo nije zaslužilo da se ništa lepo prokomentariše dok se ovo peva. E, pa to ti pita njih, a ja sam evo svoje obrazložila upravo sada. Momci, kandidat broj 1. Rekla sam ti prošli put, dodijao si mi sa Šabanom. Ej, to je tvoj problem, Marija, nemoj sad to. Ne, sve je okej. Ja sam hteo da ne pevam neka Šaban, si. Snežana neka, je rekla da pevamo Šaban. Neka, sve u redu. Hoću da kažem i za kandidata 1 i za kandidata 2. Niste bili na svom maksimumu. Nisu vam legle pesme koje ste odabrali. Bilo je teško, bilo je dosadno, bilo je neatraktivno, nezabavno, barem meni. Ali ste, da, pevali tačnu intonaciju. Ja ne znam što će biti zabavno ako ovo je bilo dosadno. Znači, bili ste daleko bolji nekada pre. To je moje mišljenje. Sorry, guys. Da li je nekome neki pevač dosadio, to je lični problem. Ne, meni nije dosadio Janko, meni je dosadilo Janko put. Pa, izvini, to je njegov put. U redu, u redu. Ako ga radi dobro, ne treba da ga menja. E, onda se ovako, ova prvi put Šabanova pesma... A ti ćeš to da kazneš zato što je tebi dojadilo. Ne, nije stvar kazne. Stvar je da imam mišljenje, pesma samo za nju, se ovako silovito ne peva. Pa nije tačno, nije pevo silovito, pevo je odlučno. Ne, pevo je silovito. Recimo, pod pretpostavkom da je ovo bilo pre 50 godina, i prijave se na Zvezde Granda Šaban Šaulić i Zdravko Čolić. Recimo, niko ih ne zna, je li tako? I oni se sad prijave. Oni bi i njima našli zamenku. Čekaj, nešto drugo hoću da kažem. I sada Šaban peva to što peva, je li tako? I znamo ga kao najboljeg pevača te vrste muzike. Peva jedno kolo, drugo kolo, treće kolo, četvrto. Evo sad ću zazvati. Izvinjam se. Čola peva ono što on peva. Jedno kolo, drugo kolo, treće. I mi im sad kažemo, nemojte da pevate to, daj ti čola. To nije tako. Nije to isto. Nije to isto. To nije isto.
te nije peva isto, to nije isto. To nije isto. Mislim, nije Marija to rekla. Jeste. Mislim da je dobra reč ovo što je rekla Snežana. Ovo je njegov put. Tako je. Ama nije niko rekao. Ne, vi ste glupi prosto onda. Nije. Onda vi ne znate koliko je jedan plus jedan. Čekaj, vi ste Marija. Nije Marija to rekla. To je Snežani da kažem i dalje. Ajde, kaži života, trebaj ti to. I tebi Popović. Kaži, izvoli. Ovolika ste usta razglavili kad je moj Sidik pjevao sevdalinke. E, vala si nam se popeo ovde sam. Ali ja ga podržavam što peva sevdalinke. Ja to nikada nisam rekla, to znaš. Sad Janku glasi, samo nek još jednom otpjeva Šabana, neće do dva. A nije tačno. Ja će to pevati dokle god ga ne izbaci. Ja branim stav da Sidik treba da peva To nisi rekao u ključnom momentu kad su oni svi razglavili volka usta ko krokodili. Rekao sam, njemu je rekao, to mu je Svetlana ajde, rekao. Znam tačno. Znam tačno šta mu je Svetlana ajde, rekao. Ej, sramota da oni ovakve momke pljuju. Ajde, nastavi. Ajde, ja želim da čujem ove sve reči hvale. Ja stvarno želim evo, to sad ja da čujem. Evo, ja ću pohvaliti prvog kandidata. Bravo, nemoj više Šabana. Šaban ti više ne leži koliko god da ti leži. U redu, može i tako. Bravo, bravo. Druga pjesma, strofa, onako, protrčao si, onda se dokopao visina. Sad polako isplivava da iz kruga u krug pitanje koliko možeš izdržati. Odličan si pjevač, niko ti ne osporava, ali programski si počeo da se ne snalaziš. Počeo si da pjevaš jedno te isto. Okej. Okay. Ako ćemo tako, ja te podržavam. Ja ti ovo dobro namjerno savjetujem. Inače si pjevao fantastično i zato sam ti dao glas. Što se tiče Rijada, Rijade, bio si bolji od njega. To se slažem. Bio si bolji, zašto? Bio si autentičniji, bolje ti leži Šerif, bolje ti leži Halid. Kod njega si izabrao pjesmu koja se malo zna, tako da je to možda napravilo za... Ali meni si ovaj krug... Uspio sam kao producent da odvojim loš ton slušanja i zato sam ti dao glas. Sad si bio na nivou. Bravo. Šta kod prvog kandidata, šta kod Šabana nije bilo dobro? Nije bilo. Ova pjesma Šabanova, da. Prva koda. Koda ko Šabana dodao je jedno tri tona više. Pa dobro, Popoviću, ja ti nisam kriv što se ti ne snalaziš i što ja više neću da komentarišem. Ja, i prošli put sam ti rekao... Dodao u kodi tri tona i sad nije bilo dobro. Mi Šabana tretiramo u narodnoj muzici kao klasiku. Izvini, molim te, Popoviću. Šaban se nije zezo sa pjevanjem. Ajde, pjeva, molim te, mora daj. Pjevat isto koji se vdalinku. Jer dobro. Meni Snježana kaže, ne pjeva se kraj dobro. Tako kod Đule. Čekaj, rođa kaže, kod Đule se ne pjeva kraj tako, a namjerno uradio i vičem Snježo, može i ovako, jer nije to... Ne. Ne pjeva se. Naravno, pa ja govorim ono što ti govorim. Ajde da čujem ja Anu Bekutu. Ajde. Ma sve to bilo, pazi, za slušanje, za prolaz, ali tu nešto nedostaje, neka čarolija, ne znam šta. Da li energija, da li... Sve ste vi to pevali manje više tačno. Ono što sam kod Janka primetila, da ne uzimaš vazduh dovoljno dobro na određenim mestima i da ti se malo gubi dah, vežeš... celu, recimo, strofa, ceo prvi stih si otpevao bez da si uzeo vazduh bakar na jednom mestu. I malo si se gubio. Stvarno si Popoviću, bre. Odlepio. Rijad je standardno dobar, pa nema tu stvarno nekih preterano velikih mana. Osim, što bih mogla kažem, na pesme koje ste izabrali, pa malo su nas pridavile. Ma to je bre vaše... Vi ocenite kako oni pevaju, a ne vaš ukus muzički, da li se vama to sviđa ili ne sviđa. Njihove interpretacije su udavile, ugasile pesme. Ugasile pesme? Nosilo, gorelo, sve pa... Publiko je ludavili oni pesmama ili nisu udavili? Kažite mi ko je lud ovde? Jeste. Čekaj, Ana. Koje lude su udavili? Samo za nju Šabanova je jedna od najlepših Šabanovih pesma. Ajde, molim te udavili. Rekla mi je, rekla Sloba Radanović, jedna od najpopularnijih sada pesama koja se stalo peva. I ovo, nemoj druže, šerif. Nije to za takmičenje, ljudi moji. Nemoj druže, šerif. A što nije za takmičenje? Pa to je popularna pesma. Nije atraktivno. Nije.
Pa, ima ništa ne valja. Ko će? Pa ne, ovo je već stereotip, scenariju, u ovom krugu kreću da se lome noge. Ovo je strah, bre, od ova dva kandidata, jer su ovo odlični. U ovom krugu već kreću da lome noge da bi svoje izvukli. Ajde, nije molim. Da, nije baš tako. Dobro, ajmo čujem tačno, tačno. Da čujem pa jasno Svetlonu. Mi je to dobro, čekaj godine. Da čujem Svetlonu. Što se Janka tiče, Janko je sjajan pevač, to je već pokazano milion puta. Takođe i Rijad. Ja ovde nisam ocenjivala što je dosadnjikavo ili da li ovako ili onako, da li mi se sviđa repertoar ili ne. Činjenica da kod Janka mi je falila ona njegova borbenost i energija, ali to ne znači da ti neću dati glas jer ste bili tačni, jer ste pevali kako treba i ja sam dala glas. Apsolutno, nemam ništa protiv toga. A je li Rijad bio dosadan? Kakav? Je li Rijadov repertoar bio dosadan? Ma nije, bre. Ma bre, Bekuta se zezam, bre, 100%. Pa naravno se zeze. Naravno se zeze, samo bitno da nisu glasali, pa se zeze. I sve si igrala i skakala uz sve četiri pesme. Ne, ja sam rekla, možda se nama ne sviđa izbor pesama, ali oni su bili tačni, oni su dobro otpevali. Pa i to sam isto ja rekla. Pa to kažem, ali nisi rekla da su loši bili. Nisu oni loše pevali uopšte. Nisu loše pevali. Ja sam samo rekla da kažeš šta misliš. Pa rekla sam, si kluba. Prestani da gledaš telefon. Ne, kažem da Ana je samo rekla da Ceca kaže šta misliš. Šta misliš? Jednom. Rekla mi je rekla. Šta lupaš be ti, Šerifovićka, ajde više. Idemo, prestani. Dobro, da čujem Ilija. Ja sam vam dao glasove samo zato što ste stvarno dva fantastična pevača. I tačno ste pevali, ali gledaj, ja nisam uspio ni kod jednog, ni kod drugog pevača da pronađem nešto što će mi se svideti u ovim vašim izvedbama. Pa kad ne čuješ? Jednostavno toga nije bilo. Kad si gluv. A mora da znate jednu stvar. Kad već imate takav epitet takvih pevača, kao što ste vas dvojica, i Rijad, i Zabavljač, i tvoja moć, vi imate jednu određenu odgovornost da kad izađete na tu binu, morate da pokažete tu kazaljku na gore. E, vi to večeras niste pokazali. Dobro. Tako da mislim da je apsolutno ovo u redu što je Marija uradila. Žao mi je što nisam podelio tu odgovornost sa njom. Dobro. Đole. Ja neću sebi dozvoliti pored ovakvih glava da komentarišem Šabana. Ja ću samo reći lični doživljaj. Kraj Šabanov, figuru onu na kraju, Alaltivera. Tako je. Mene je to kupilo. Ali govorim o tom kraju. Ovo napred ne želim. Slažem se da obojica niste onu crvenu liniju za deveti krug uspeli da preskočite, kao što sam rekao, za Petrušovsku i za njenog takmaca, ali po meni Rijad nikad tačniji, po meni Rijad intonativno nikad bolji, Šerifa si po meni otpevao za desetku. Eto, to je to. Hvala. Pa i Kec je intonativno bio odličan, nema to šta. Oboje su bili intonativno odlični. Pa ja dobro, Viki, ajde, čujem tebe. Sad, Šta da kažem na sve ovo? To je kad neko nema ni razlog, ni opravdanje, ni ništa, nego tek kaže nešto da bi rekao. Znači, nema nikakvu poentu, nema ništa. Ovi su momci bili fantastični i otpevali su fantastično. Viki, a šta je više fair? Izvini, šta je više fair? Da li je više fair ja koja nisam glasala, ali priznaj, ja koja nisam glasala i nešto mi se nije dopalo, ili je više fair svi ostali koji su glasali, a gotovo niko ništa nije, wow, ludnica, pohvalio. Vidi, ni jedno ni drugo nije fair. Ako nisu pohvalili ovo sve, odnosno, i ako ovo nije zaslužilo da bude 6-6, ako slušam, vidi, sad meni može neka pesma se sviđa ili ne sviđa, ali ja slušam kako je to nju on izveo, kako je pevač otpevo, oni su stvarno to maestralno izveli. Ni falša, ni tehnički bili fantastični, intonativno, ritmički, sve, interpretacija fantastična. Tako da ovo ne da nema veze s malim mozgom, nego neću da komentarišem uopšte. Dobro, da čujemo Snežanu. Neću da komentarišem uopšte, zato što je to glupost. Mi smo u sezoni 2013. i 14. godine imali situaciju da nam je u svakoj drugoj emisiji ili možda čak i u svakoj emisiji, pa čak i nekoliko puta pevana pesma Noći u Sibiru i tako dalje. Nikada niko nije rekao daj bre, dosadila nam je ta pesma. To su pesme koje ljudi vole, koje ljudi znaju da pevaju ili ne znaju da pevaju. A to da li je meni dosadno ili ne, tu nikoga ne treba da interesuje. Ja sam tu da ocenim ono što sam čula. Vi ste obojica bili odlični večeras. Tako je. Janko je na osnovu Marijinog prošlog izlaganja izašao sa predlogom da ne peva pesme Šabana Šaulića na koje ste svi popadali u početku. I on ih podjednako dobro peva i sada, ali je vama dosadilo. Ja se izvinjavam, ali to ne mogu da prihvatim.
Ja se slažem sa Snežanom. Jako pevač je Šabana Šaulića dokle god ne ispadneš. Jel ga najbolje pevaš u ovoj kombinaciji kandidata? Ti si, dečko, bio odličan. Pevajte ono što volite i gde ćete se pokazati kao pevači. Vi ste muškarci koji ne treba ovde da se prevrćete preko glave. Ok, možda energičnost, kako bi rekao Bosanac, možda ovo ili ono, ali što se pevanja tiče repertoara, ovo je bilo savršeno. Ali Snežo, energija u pevanju je bilo. U pevanju nije bilo. Evo ja moj komentar da kažem. Meni ste bili fenomenalni. Tako je. I oštećeni ste i sramota je. Neka tako je bude. Apsolutna sramota. Sa tom reči, krenite kod backstage-a. Situacija je jasna, 5-5. Znači, samo baraž i još jedna prilika za ova dva takmičara. Deseti krug takmičenja. Kako to dobro zvuči. Ali da bi dobili kartu za njega, naši takmičari zaista moraju da prospu i glas i srce na ovu scenu. Da li će njima dvema poći za rukom da se plasiraju direktno u naredni krug ili iz baraža ili možda nikako, to ćemo videti. Zato dajte im veliki aplauz. Stižu nam Nađa Mujezinović, 25 godina. Dolazi iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Ana Bekuta. Tu nam je i Beta Sudar, 24 godine, Valpova, Hrvatska, njen mentor je Viki. A ja vam, devojke, želim tu kartu za 10. krug. E, evo je Nađa iz Sarajeva, ona je u timu Ane Bekute. Pucaju ljubav, prva pesma, Jelena Karleuša. Pored mene je Nađin dečko, dobrodošao. Bolje vas našao. Sram te bilo, čovek od dva metra, da ga pustim kao dete, molim. Argumenti za i oni protiv, nevažno je, uvek isto boli. Ne otimaj se, pusti da ti priđem, bar da te protresem za ramena. Ne ostavljaš me, ti me ludo voliš, ne postoji neka druga žena. Zaljubljen si, vidi se, opasno. Drago mi je, opasno, neka, neka. Ne vredi. Vredi, vredi, bit će glasova, polako. Prebacujemo se iz Sarajeva, odlazimo do Valpova. Hvala, hvala, hvala Beti, idemo ponovo do Sarajeva. Nađa Mujezinović, Ana Bekuta, je mentorka i dala je njenu pesmu. Ovi su mi napisali, sto je moje, to je samo moje. A nije sto, nego što je. Da. Što je moje, to je samo moje. Ana Bekuta, druga pesma, Nađina. Sad kad je sa mnom on, od mene odlazi tugo. Nisam se predala, njega sam čekala dugo. Dovoljno je
pokušavamo da pronađemo i da uđemo u ugao žirija. Šta se nešto tu domanđavi pričaju? Malo pre nešto Snežana i Marija, malo pre se Miligram okreće ka Mariji kao ne znam šta bih, kako bih. Što je moje, to je samo moje, tako volim ja. To što imam s tobom dovoljno je za života dva. Hvala, evo, Đorđe David je podelio glasove i za kandidatkinje broj 1 i broj 2. Ponovo Beta Sudar. Negativ, ti me ne voliš, druga pesma, devojke koje nam dolazi iz Valpova. Zaboravim koliko si puta ti zaboravio me i znam da kasno je da iz ove ružne priče lepa bajka nastane jer ti me ne voliš ti me ne voliš ti me ne voliš da ona ima što nema ja ti me ne voliš ti me ne voliš ti me ne voliš yeah. Još jedan break, još jedan glas, evo ga treći, Viki Mirna. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, da vidimo 6, 2, da, jedan veliki aplauz 6, 2, za takmičarku koja je dobila svih 6 glasova našeg stručnog žirija, Beta Sudar, direktan plasman i naravno čestitke, Nađa, 3 glasa našeg stručnog žirija. To znači samo jedno, a to je Baraš. Svetlana, izvoli. Evo ovako, što se Nađe tiče, Nađa, ti takvu imaš energiju. Prosto imam utisak da si nam samo dala 50% onoga što čuči u tebi. Prosto ti goriš od energije. Moja podrška za tebe je apsolutna i očekujem da ćeš da pokažeš još bolje u baražu ono što možeš i mislim da ti je mesto među nama još uvek. Hvala. Odlična energija, to mi se jako sviđa. A što se Bete tiče, pa standardno si odlična, evo pokazuju i ovaj rezultat, dopalo mi se sve što si otpevala, pogotovo ova druga pesma jer si dala onako energiju. I... Hvala. Eto. Mili. Nađa, u ove pesme pošeci su bili skroz van tonaliteta. Znači, tu je falilo možda to zbog uzbuđenja i zbog nečega, ali je falilo tog fokusa da uđeš u pesmu kako treba. Kasnije si se snalazila i kad se snađeš si bila odlična. Ali u odnosu na Betu, koja je, na primjer, pogrešila samo u ovoj drugoj pesmi i to gore u refrenu i u onom jednom delu gde vrištiš. Znaš, kod tebe je to bio neki kao ceo prvi deo, pa onda ulazim. Pa opet ceo prvi deo, pa onda ulazim. Tako da to nije bilo za glas. A Beta, moram da ti kažem da ti iz moje neke vizure svaki krug
si stvarno jedno za jedno 10-15% bolja i taj put mi se mnogo sviđa i čak i styling i sigurnost u glasu, mislim da je to pravi put i to je ono što ovaj show čini kandidatima. Hvala puno. Ti si dokazan. Beta. Hvala Vili. Od kad smo se prvi put videli prošle godine tamo negde u septembru, oktobru, 9. ili 10. mesec, ne znam kad si se prvi put pojavila, koliko si kila skinula? 8. 8. Bravo. Kako? Pa, mislim, kad sam se prijavila, vidjela sam i ja otprilike da bi se bolje osjećala sa manje kila. I svaki krug sam si zadala, ajmo po 2 kile, po 2 kile i evo, došla je osmica. Dobro, dobro, super. Dobro, Marija. Pa ovako, kandidatkinja broj 1, ovo što je Ceca rekla, stvarno jeste istina, međutim, nikako da se desi, draga Nađa, da stvarno nešto bude wow, top, mega i da ta tvoja energija i da to tvoje pevačko znanje doživi svoj vrhunac. Da. Izvoli. Mogu samo reći, ja sam se stvarno jako nadala da će ovaj put to i biti, ali... Jasno mi je. Malo manjak fokusa, jednostavno manjak fokusa. I verovatno ova kocka u smislu odabira i pesama, da malo pevaš i neki drugi repertoar i tako dalje. To nije onako baš slavno se završilo, ali sigurno je da, mislim, znaš kako, ti sve imaš i sad imamo jedne perfektne neke sastave za neki obrok, ali kad to neko ne zna da skuva džaba, znači mora temeljno, polako, iz početka da se vide gde su ti greške, zašto ne možeš da proradiš, da popadamo ovde svi u nesvest od tvog vokala, visina, energija, svega, nikako da se desi, ne znam gde je zapelo, mislim da ovaj mentorka Ana, repertoar, šta god, vidite, ja bih jako volela, to stvarno bih volela. Kandidatkinja broj 2, ovako, draga Beta, ovo je tvojih najboljih 4 minuta od kada nastupaš u formatu Zvezde Granda, bila si odlična. Odlična. Hvala te Bože. Hvala Marija. Viš, Viki, kad neko zna da peva kako treba, dobije glas, pa komentar. Pa Ilijan je znao da peva, ne možemo da kažemo ne da ne. Ne kažem ne znao, da ali bilo je elemenata. Dobro je, Marija. Kad si završila, Viki se okrenula prema meni i baš to kada je, ej, hvala ti Bože. Falim te Bože, to sam. A falim ti Bože. Dobro, Snežo. Pa nekako mislim da nadovezaću se na Marijinu konstataciju kada je u pitanju Nađa. Mislim da je repertoar u pitanju, znači izbor pesama, da bi to što imaš i eventualno još što možeš došlo... Koja prva ili druga? Šta? Pesma. I jedno i druga. Nijedna mi se nije dopala. U prvoj pesmi je bilo mnogo, mnogo nesigurno, mnogo distoniranja. Nije to druga pesma, taj vibrato, ti ukrasi koje moraš da imaš da bi otpevala pesmu, ovu pesmu od Ane Bekute, ti ih nisi večeras, nisi uspela da ih emituješ. I prosto, eto, ja, da mogu za jednu pesmu da se zakačim, ja bi ti dala glas. A sve si preslatka, prelepa, hvala vam. Divnu boju glasa imaš, sve samo, eto, kako Marija reče, da upakuješ to nekako, da vidiš da se pronađeš. Dok je kandidatkinja broj 2, onako... ono što treba da bude večeras na visini zadatka bila. Dobro, čuli. Kandidatkinja broj 1, mislim da je na probi bilo mnogo bolje. Bio sam tu. Ne znam šta te je skrhalo ono dok si iz te stepenice silazila, ali odakle moj glas? Prvi put si pustila pevanje u prvi plan, a taj nekakav doživljaj i tvoj pokret na stage stavila u drugi. Ja te zbog toga pohvaljujem. Moj doživljaj je da si ti kad je intonacija u pitanju možda najtačnija i bila u ovom krugu. Sad, to što nisi ujedala tamo gde treba, konkretno kad je prva pesma, to su stvari koje se daju popraviti. U svakom slučaju, druga pesma ti je jako dobra za baraž. Pohvaljujem taj pomak koji si napravila. Kandidatkinja broj 2, neću ja sad tebe da hvalim, ali definitivno mi se čini da Viki kao klasičan narodnjak je počela ozbiljno da uživa u ovom drugom nekakvom fazonu i radu sa kandidatom kao što je kandidatkinja broj 2. I to se vidi i to se osjeća i što kaže Mili. Ti si po 10% iz kruga u krug sve bolja i bolja, sve bezobraznija, Bože, Đole, sve jača. Ti ne znaš, Đole, tako, ti ne znaš da je Viki bre zakleta rokerka, ti to ne znaš. Nisam znao. Pa to još od pesme Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, čim je to otpevala. Mi smo znali da je ona... Hoću da kažem da od pre jedno 3 kruga
Izgleda je ona tebe ozbiljno zgrabila u kanđe i počela te diže. Stvarno Đole, si... Rok je prošao pored Viki, ona ga nije ni videla. Stvarno si na visini zadatka, svaka ti čast. Hvala puno. Boske, ajde. Ja ću prvoj kandidatkinji. Ti stvarno izgledaš prelijepo i sve si ljepša i ljepša. O, pa hvala. Boga mi, dobro si, styling, dobro. Pjevanje je dobro, ja sam to od prvog momenta znao da ćeš ti to napraviti. Jadan popolic. Tako da si ti vrlo, vrlo lijepo to sve skockala, naročito si pjevala vano dobro. O, hvala odlično. Puno. To, to se vidi da si na svom terenu i sa muzikom kojom živiš. Drugi kandidat, odnosno prva kandidatkinja, ja sam dao Ani Bekuti glas, tebi ne bi dao. Ti ne možeš da izađeš iz kluba, ti ne možeš da izađeš iz one atmosfere koja se dešava ispred tebe na dva metra, tako i pjevaš. Znači što neko A u drugoj pjesmi, nemoj više narodnjake pjevat nikad. I vibrato nakav i sva šta je tu bilo. Prema tome, ili se jedino što si napredovala, jesi, sad si počela puštati glas u visjevnama, ali nedovoljno. Ali ima nekog napretka, ali tanko, tanko, tankosava. Ima ona pjesma, tanko si se opasala. Dobro, da čujem Anu Bekutu, koja je njen mentor. Pa dobro, imaju pravo da im se ne dopada izbor druge pesme. Mi smo... Ne, radi se o dopadanju. Ja sam rekao šta neba. Tu je pokazala neke nedostatke koje će... Jeste, na jednom mestu, moram da priznam, ali to je sve potpuno, po mom mišljenju, nebitno i nevažno. Toliko, meni je važnije to kako si ti večeras izašla raspoložena, spremna. Greške se dešavaju, pa se dešavaju, ali ja sam prezadovoljna tvojim nastupom. Zaista, naročito prva pesma, bila si u fokusu, sve ono što je trebalo, ti si uradila u prvoj pesmi. Da, trudila sam se da budem u fokusu. Da. Hvala vam puno. Violeta? Ja sam jako zadovoljna, sad je super, sve, Beta, stvarno, čula si divne komentare, hvala kolegama. Mislim da to zaslužuješ i dopada mi se to što napredujemo iz kruga u krug. I meni. Hvala. Beta, mnogo lepih reči. Naravno, kako je žiri rekao, na pravom si putu i samo tako nastavi. Mi ti čestitamo na ovih 6 osvojenih glasova. Nađa, fokus i kanališ energiju, pa te čekamo da nam daš najbolju verziju sebe u Barašu. Naravno. U sljedećem duelu glasove će ukrstiti dva muška kandidata. Veliki aplauz za Harisa Skarepa. Ima 32 godine, dolazi nam iz Novog Pazara, mentor Ceca. A sa nama je Sidik Šabanović, 24 godine, dolazi iz Visokog Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac. A da ne dužimo dalje, ajde da odmah uživamo u njihovoj interpretaciji. Srećno, momci. Kreće Haris. U timu kod Svetlane, iz Novog Pazara, 32 godine, ovde su pored mene Harisov drugar i kolega i Harisov tata. Dobrodošli mu. Bolje vas nešto. Kad ljubav zakasni, šta se dešava? Suze kreću, jel? Suze. Dobro. Emocija. Emocija. Saša Matić, prva pesma. Da imam pravo na još jednu želju, na ono koju zovu poslednju. Po prvi put ja znao bi šta želim. Ja želeo bih nju, da imam pravo na još jedan poziv, na ispovest pred Bogom poslednju. Ja znam i koga bih da zove, ja pozvao bih nju. Da ja kažem, bila si mi sve, nisam znao tada, sada znam, kad prava ljubav jednom zakasni. Neće doći nikada. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Ali joj ne bih dao oči, isti tak bi bili mi. Videla mi
samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Hvala Harise iz Novog Pazara, ulazimo za Visoko, Bosna i Hercegovina. Evo ga Sidik Šabanović, bio je nešto malo i prehlađen i bolestan. E, a sad je dobar, kaže to meni njegov amiče, ili stric. Dobro, dobro. Jeste mi dobar? Dobro. A jesi ti dobar, kako si? Dobro. O, si navik ovde kod mene? Pa je. Nemam kafu da ti dam, izvini. Imam kafiću sam ovde. Poj dilbere. Vidi, Bekuta, ja prozvao. Dakle, Bekuta dala odmah glas. Da, dvojka. Če ne bude još? Pa trebalo bi ako mu. Pa svašta bi trebalo, da. Uzmi za dalje, ponovo Haris Kalep. I cigani sviraju, trista njenih svatova, od mene je skrivaju, o beli mećavo, za vejgore svapene, sa najvećom grešnicom, nevestu nek za mene. Pusti najveću većavu, Gospode, ja vuku zgroba nikada ne pogode. Urme venčane, tu nek mi ja izgubi, neke nikad niko ne ljubi. Zvone zona svadbena i cigani sviraju, kad joj bude najlepše, nek pomisli na mene. O beli mećavo, srca nek se skamene, nekoj buket svapeni u rukama uvene. Isto muzičan bio. Bravo! Pusti najveću mešavu, Gospode, ja buku zgroba nikada ne. Neke nikad niko ne ljubi, neke nikad niko ne ljubi. Hvala,
hvala Haris. Idemo ponovo do Visokog. Nekada smo ti ja, Šaba Žaldić. Ljuba, da. A imaš i ovde viš varijante Ljubina. Ima i Šabana. Ima i Šabana vezija. E sad on je dogovara to sa Bosancem. E sad, ko koga tu sluša? Pa, Sini Bosanca. Marija i Ana. Da. Pa mislim, maksimalno je šest, to možda bude, da. Mnogi su nam branili, al smo sve prebrodili. Mnogi su nam branili, al smo sve prebrodili. Blagi povetarac, sreću je doneo. Šest, četiri. Bravo. Imamo situaciju 6-5. U ovom paru Sidik Šabanović. Četiri, izvinjavam se. Ne vidim dobro od ove kamere. Malo me moja visina buni. 6-4, naravno, isto znači da će Haris Karep ići u baraž. A sada ćemo čuti i komentare našeg stručnog žirija. Dobro. Evo od Marije krećemo. Meni se dopalo kako je večeras Sidik pevao. Tačno, precizno, stameno, sve u redu. Ali mi je žao Harisa. Žao mi je Harisa. Haris je ovu prvu pesmu, mislim i drugu, ali prvo pogotovo. Stvarno nisi je pevao dobro. Prvenstveno stilski, mislim na ukrase, mislim na sve ono što tu pesmu i tu interpretaciju treba da čini emotivnom, tačnom, lepom i tako dalje. A najviše me buni to što ti toliko šaraš kod žanrove. Više, i prošli put sam te to pitala, ti super izgledaš, super se ponašaš, sve je strava, ali nekako da nešto prokine. Dobro, da čujem šta kaže Ana Bekuta. Haris, ja se dobro sećam momenta kad si me rasplakao davnih godina jednom svojom pesmom, a mislim da je bio Muharem Serpezovski. I pa malo zbog tog tvog lutanja si možda izgubio fokus, to tamo gde si ti najbolji malo zanemaruješ. Mislim da, eto, moje mišljenje da ne treba to da radiš, da treba da teraš to što ti je u srcu, što ti osjećaš najbolje. Ja opet kapiram, ajde da se promeniš, i tebi možda dosadile da pevaš te pesme. Dala sam ti glas zato što znam da si sjajan pevač i da što dozvoljavam da se svakom od nas desi poneka pogrešna pesma u repertoaru, ali samo nemoj to da ti postane manir, eto. Hvala puno. Samo mala digresija pre nego što Saša prozove nekog drugog da kaže nešto. Ja stvarno ne znam kako čovek da se predstavi pred svima vama
Jednolično, jedan stil, ne nikako. Šaraš sa repertoarom, ne nikako. Aman ljudi, šta hoćete od ove dece, slute ste ih totalno. Znaš šta, Svetlana, on prvu pesmu nije stilski zaista dobro otpevao Sašinu, a mnogo je vezao fraz. Ne, to je nešto drugo. Marija je rekla, šaraš sa stilovima. To je nešto drugo kad kažeš, vidi, nisi otpevao stilski kako treba. Ali šaraš sa stilovima, ljudi bre, pa mi izlude smo ovu decu, ne znam više šta da... Nemoj samo Šabana, dosadno je. Nemoj Safeta Isovića, dosadno je. Nemoj stilski da menjaš, dosadno je. Nije dosadno, lijepo je bilo sad. Sad je bilo dobro. Kako kažu? Pa reci sad, šta ćutiš? Ja, nemoj sevdalinke više. Vidiš kako ti znaš, sad si lijepo prošarao, ali neš više šarat. A vidiš, poenta je, znači, nisu aršini za sve isti. Pa nisu, naravno, sve zavisi čija je palica, koja je palica u rukama. Stvarno ne razume, majkim, pa kad mi ne razumemo jedni druge, što ovde isti hleb jedemo, kako ova deca da nas razumeju? Jel mogu da... Neko jede hljeb, neko jede... Mogu ja da ti... Ne, neka Ana završi, nije oko druga kandidata rekla. Završila? Nisam Sidik, sjajno. Sjajno, jasno. Sjajno, oduševljena sam. I prva, stilski doterano, zaista. I prva i druga pesma. Naročito si, moj Dilbere, završio sa nečim što si ti. Nisi kopirao nikoga, dao si jedan svoj divan triler, ukras i... Svaka čast. Drži se ti, Sevdalin. Nemoj prekidat, Saša. Dobro da čujem, Milija, Mili se javio. Nemoj prekidat, pa lijepo priča. Pa lijepo priča, što je prekidaš? Bekuta. Bekuta? Što je prekidaš? Lijepo je rekla žena, šta? Pa reži, nemoj prekidat. Stilski doterano, samo napred. A, pa dobro, može ona još da priča, šta nije bilo tu mesec dana, šta neka priča. Ovde Sidik stilski doterivo kako je on hteo po njegovom maniru. Nije tačno. Njemu zabranjeno da stilski doteruje kako on hoće po njegovom maniru. Onda to ne valja, ne liči na Sašu Matića. Nije skora, mečvi, safeta. Može, tiho, Bosanac, nemoj da mi izigraš Milija ovde, non stop upadaš, Mili, izvoli. Tako je. Svi ovo kako sam se ja pretvorio u čutljivog diplomata. U bosanca. Intelektualac i diplomata. E, Harise, gledaj, prošli put si, čak smo ti sugerisali, ti si bio u nekom pop roku i tako, izašao si ovo sve i jednostavno te stvari koje stvarno imaš, i glas, i scenu, i slobodu, i sve, nisu tamo izašle. Ne bi se složio sa njima za prvu pesmu. Meni si ti prvu pesmu otpevao fantastično. Bilo je na dva mesta dve greške koje uopšte nisam primetio, ali je došla emocija do mene. Ja mislim da taj tip pesama je upravo ono... Jel da prekinem ili šta? Aha. Da prekineš. Dekoncentrišete. Jel to ovo pored mene priča? Nastavi, nastavi da ga hvališ. Gledaj. Taj ti pesama, to je tvoj put. Znači, ovdje na drugoj pesmi nisi uspio da se izraziš, to je totalno pogrešan odabir za te, ali Saša Matić, znači, pesme sa širokim refrenima, koje imaju i veliki raspon glasa sa predivnim tekstovima, to je tip za tebe. I da bude, da ima u sebi folka Balkana, mislim da je to tvoj put. Tako da ovo što je Ceca rekla, nije da mi sad nismo zadovoljni s ovim, nismo s ovim, ovo je dosadno se... Ne, nego jednostavno neko se ne može izraziti u određenom momentu. U određenim pesmama. E, ja bi se držao kao što je ovo Matić i takve bi pesme biro i ti si na sigurnom putu i svaka čast. Sidiće, gledaj, ti si na jednom fantastičnom putu da se za par godina, ako budeš vredan i ako budeš ovako fokusiran i analiziraš muziku koju pevaš, od Sevdalinke do čak i ove popularne muzike koja tebi prija, da se pretvoriš u naučnika. Majke mi, on meni deluje kao neko ko će biti naučnik u ovom poslu i kako će da peva. Sve je nahvalio, pošto mu niste dao glas kad si toliko pohvalio čoveka. Rekao sam da druga pesma nije valjala uopšte. A zbog druge pesme? I zato mu niste dao glas. Snežana, volim te kažem. Pa ne možeš pola nastupa izaći. Pa Mili, pa ja te obožavam. Ti si stvarno čovek prva liga, majke. Pa naravno.
Pa kako se peva, dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva, sve, sve, vibrato, sve narodnjački. Jesi ti čula šta sam ja rekao? Ja sam čula, ali pazi, ti si nahvalio čoveka, nisi mu dao glas. Zato što druga pesma je bila, zato što druga pesma bila totalni promašaj. Ni. I ja sam nije ga samo uputio. To je po vašem mišljenju. To je po vašem mišljenju. Ja sam ga uputio. Drugo je opelo daleko bolje od prve, ljudi. Pa ne, je ja, i blizu. Bože, Snežana, izvoli. Karise, ovako. Kada je Ceca bila bolesna, tad si dobio moj glas na kredit. Ovo ti je drugi glas na kredit, više nema. Moraš da obratiš pažnju na te detalje, da ne kažem sitnice, jer ne postoje sitnice u muzici, da bi nastavio da budeš ono što mi znamo da jesi. A ti si dobar pevač koji može mnogo toga i složila bi se sa Anom da se malo vratiš nekoj, ajde da kažemo, pop narodnoj ili folk narodnoj muzici. Pa to je Saša Matić. Pa ova pesma koju je sad pevao nije. Što se tiče Sidika, standardno si... Dobar, bravo, bravo, bravo. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Ja mislim da je glavni ključ u tome, bez obzira da li šarate po repertoaru ili ne, da li idete sa jedne na drugu stranu, samo je važno da to u svoje ime iznesete 100% kad se pojavite na stage-u. Ništa drugo. Imali smo primjera gde ljudi pevaju klasičnu narodnu kompoziciju i klasičan pop ili klasičan rock. Znači, to je samo do vas. Pričam tebi, Skarep. Druga pesma, da ne bih sad ja lamentirao nad njihovim pričama, druga pesma, u baražu ti je penal čist, nema golmana na golu. Prema tome, znaš šta ti je činiti, a realno svako od nas ima svoje doživlje za različite stvari. Meni si ti bio super, kandidat broj 2, standardno odličan. Haris, druga pesma, dobro, ti je super. Violeta, hoćeš da opremaš Hotel Bristol i dalje preko telefona i ćeš da kažeš nešto? To opremam, to mi je to je druga strana ove medalje, nećemo sad o tome. Harise, pa meni to uopšte nije bilo tako koliko oni napričaše, to uopšte to nije bilo toliko loše. Mislim, ti si tu prvu pesmu pevao na neki svoj način. I složila bi se sa Cecom, zato što ne možemo da uopšte se odlučimo ovde. Pa najbolje ja da razumem se ne složiš sa Cecom. Pa naravno, mislim, to... Pa i ti se slažiš. To se, i ti se slažiš sa Cecom šta hoćeš, i ti si u ovom taboru. Šta se ti buniš? Ja ne mogu da skapiram šta se traži, ponekad mi stvarno nije jasno, i da su dvostruki aršini jesu. Tako da uopšte to nije bilo toliko loše koliko si ovde čuo priče. A što se tiče Sidika, bravo Sidika. Pevaj ti te srdalinke, ti to dobro radiš. Na bome i uživaj. I isto vozi svoju priču. Zašto bi menio nešto što je dobro? Dobro, da čujem šta kaže Bosanac. Rekla bi Marija prva. Pa evo ovako, Harise, da ja krenu od tebe. Pa dobar si bio, dobro pjevaš, standardno pjevaš, pa pjevaš kako ti znaš i možeš. Mislim da ti je bolji mentor, verovatno bi bolje i pjevao. Pardon, izvini, nisam te prepoznao. Tamo si mi ovako pod ruku i to levo. Saberi se, saberi se. Nije to ništa, dobi 4 glasa. Proćiš u baražu, što kažu oni. Hvala. Ma šta te briga, bova? A što se tiče moga, vidiš li, Sidik, sad, kako se provejava jedna nelagodnost? Skarepe, pa ti si pjevao prvu pjesmu, pa ti si pjevao drugu, pa men se dopala prva, pa men se dopala druga, pa si imao, nisi imao, a ti si odličan, standardno je u redu. Onda se ti i ja vidimo u finalu. Ako se uopšte vidite. Prema tome, vidimo se u finalu, ne trebaš ni da dolaziš više da pjevaš. Jer shvataš kad te fale nevoljno. Jedino Bekuta svaka čast. Ona kako je... nevoljno, šta sad aman? Ne valja ni kad hvalimo? Kako nevoljno, kazi, aman, ovaj, pa šta čoveč, sad teo da kažem? Su ti rekli da si dobro pjevao. Jedva. Ne dobro, nego odlično. Sloniše se oko Skarepa. Ja sam mu rekao da će se u naučnika pretvoriti. To je u redu, ali... Šta, Đorđe, ti? Pa ja sam mu rekao naučnika da će se pretvoriti. Ljudi koji dobiju od strane žirija manje glasova od onoga što je 6, kao što dobije odličan kandidat trenutno na poziciji broj 2.
treba da dobiju pažnju, baš zato što je visok krug takmičenja, da im se kaže gde, pa šta i kako. Pa tu pažnju pokloni mentor koji nije uspeo da prenese to što hoćeš ti. Ma ona, on ima mentora, bre, ona je zmaj, bre, nemoj, gde ti sad, ispod tih krugova gde. Dobro, čujem Svetonu. Pa što se Harisa tiče, ja se apsolutno s njima, naravno, ne slažem. Ovaj, svaka ptica svojim glasom peva, ti nisi došao ovde da budeš imitator, nego da budeš svoj. A to svoj, mogu da kažu sviđa mi se ili ne sviđa mi se. Apsolutno iza toga stoji. Dečko, tebi čestitam od srca, bravo, svaka čast i bravo momci. Eto, ništa nisi rekao. Dobro, evo ja da kažem. Rekao sam čestitam. Čekaj, Svetona. Udari ga, Ceco. Ja da kažem svoje mišljenje. Jel snimila kamera ovo da je tuži? Čekaj, šamar, šamar. Vidi, Skarev, da ti kažem jednu stvar. Sidik, ti si dobro bio. Što u Popoviću? Sram vas bilo napušta. Šta me bre? Veliki aplauz za naše kandidate. Sigurno sam da svi žele da čuju ovo što je Sidik čuo. I naravno, čekamo Harisa Skareka u baražu. Biće žestoka borba. Kratak predah da se podsjetimo ko su prijatelji naše emisije. Vitalisov Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamaica Boost Your Spirit. Sa nama je i Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru. Pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamiq. One spremno čekaju da izađu na scenu, a i mi smo spremni za njih. Uvek drugačije, iz nedelje u nedelju donose nam nešto novo. Vidjet ćemo šta će biti ovog puta. Ja vas molim za velike aplauz za Nikolinu Perković. Ima 37 godina, Klis kod Splita, Hrvatska. Njen mentor je Đole. I Atomska mina, 22 godine, Beograd. Njen mentor je Marija. Devojke, prenesite tu sjajnu energiju na nas, na naš stručni žiri, naravno na publiku spred malih ekrana. Kreće Nikolina prva iz Klisa kod Splita u timu Đorđa Davida. Ti ne znaš kako je Nina Badrić, prva pesma koju nam donosi ova devojka. A ovde je njena drugarica iz takmičenja, koja navija za Nikolinu. Pravo prijateljstvo. Jeste. Upoznali smo se pre 2 godine. Tako da je to prijateljstvo ostalo i dalje aktuelno. I ja mislim da sam, da, prebrši krug i ja pevala u pesmu. Jedna od najboljih pesama Nine Badrić. Ajde da čujemo kako to radi Nikolina sada. Neka Bog ti oprosti što si mene lagao. Top. Čuvaj riječi za njega kad se budeš kajao. Ja nemam hrabrosti. Ti
I Violeta je dala jedan glas za Nikolinu. Idemo dalje. Atomska Mina iz Beograda, Mina Stanojlović. Ovde su mama i sestra, dobrodošli. Dobro, bolje vas našli. Dođi, Barni Valjak. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli, da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli. Zaspala bih sada ja na tvojim rukama, budila se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine, već dosta čekanja. Zaspala bih sada ja na tvojim rukama, budila se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broji svoje godine, već dosta čekanja. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarovne. Bravo! Hvala, hvala Mina. Odlazimo dalje, dalje jedan glas u igri. Sada ponovo Nikolina Perković, Brad Pitt. Ovo će biti dobra noć pred osjeća. Noćni klub i svi smo tu, na noge svi sad, nek treze se grad. Ti gledaš me, ja topim se, hajde priđi mi, ja brojim do tri. Jedan, dva, tri. Pred mene DJ i zaruši se sve, oko mene su svi ludi, samo ne ti. Novi vrti se hit, a ti kao Brad Pitt. O 150 njih 100 s tobom bi radile to. Jer vidim ja kroz tebe sve, ti želiš me, a druge ne. Na tebi je baš sve najna, 100% sam da ti si ta. Klub i svi smo tu, na noge svi sad, nek
Nikolina. Idemo dalje, dva glasa među vremenu ima Nikolina. A sad ponovo Atomska mina. Da vidimo druga pesma, Plamen od ljubavi, Kolonije je u pitanju. Još jedan stari hit iz DS perioda. Jeste, a? Odlična pesma. Dobro vozi, a? Dobro vozi, da. Samo je... Samo da odloza i ona. Pa da, i da se dobro parkira na šest mesta. Sanjala sam neke oči crne lažljive. Ljubile su tvoje moje usne nevjerne. Rasula se kiša po mome jastuku, slomila me u snu. Ruku u vatru dajem da se i ne pokajem, ostaćeš samo moj. Jer ako ti dam plamen od ljubavi, jedna noć i jedan dan, biće dovoljan da ti dam, da ti dam plamen od ljubavi. Shvatio bi da sam ja tvoj početak i tvoj kraj. Da, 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 da. Malo Severina, malo Kolonija. Nešto mi čudno deluje, žiri. Nešto se učutali. Da, nešto su mi se, ni tamo, što ni kažu neki, upuvali se. Niti da... Ni... Ni on, ni fede, bojma, otko zna. Jer ako ti dam plamen od ljubavi, jedna noć i jedan dan, tebi bit će dovoljan. Da ti dam, da ti dam plamen od ljubavi, shvatio bi da sam ja tvoj početak i tvoj kraj. Da vidimo, 3-1, 3-1. Da damo još malo vremena. 3-4-2. 4-5-4. Evo mene na moje poziciji, a stanje je sledeće. 5 glasova za takmičarku pod rednim brojem 1 i 4 glasa za Atomsku minu. Znači, Nikolina Perković, 5 glasova, nemamo direktan plasman u naredni krug. Da čujemo naš stručni žiri polako. Da čujem šta će da kaže Snežana. Znala sam da će prvo mene da prozove u ovom, u ovoj kombinaciji. Meni je bilo beskrajno dosadno. Kandidatkinja broj 1 divno izgleda i ne znam šta drugo da kažem. To pevanje, to ništa nije posebno se desilo da onako, a nije mi ništa ni smetalo posebno. Isto to mogu reći za tebe, Mina, ali možda za jedno koplje si bila slabija u odnosu, manje dominantna, evo tako ću se izraziti, u odnosu na kandidatkinju broj 1. Dobro, Bosanac? Pa, meni je Nikolina bila dobra, zašto? Nina Badić bila super, odlično se otpjevala. Druga raspjevana, Brad Pitt, to, styling ti je onako, jes malo provokativan onako, možda, da, ali... nije vulgarna, lepo. Možda je onako, ali dobro ukockano, dobro sve to složeno. Ajde, je to rekla Bekuta, ali tebi se to dopada 100%. Pa da ti kažem, ja sam malo konzervativan, dopada mi se izuzetno. Dobra si bila, stvarno, raspjevano, baš za ovu priliku kako i treba, i ne bi ja tu puno... Čisto si pjevala, ritmički dotjerano, nasmijano, malo si više u Đorđu. Ko nasmija? Nije se nasmijala uopšte. Nije se nasmijala. Uopšte. Evo, to sam napisala. Nervozna, nije se nasmijala. A ti si to mislila na ovu dvoj, broj dva malu, kako se zove? Na Nikolinu mislim. Atomska mina. Sve je Atomska dobro, mina. Ništa nije smetala. Atomska mina, prva pjesma, vrlo, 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 vrlo amaterski. Da. Sa dosta narodnjačkih ukrasa u spuštanjima, što je stvarno, moramo voditi računa, ja volim narodnjake, ali ipak jedna čistoća, čistota pjevanja je vrlo potrebna i stilska. Ne samo je li falš, nije falš, ja o falšu više ne raspravljam s Popovićem, on je rekao da o tome više ne pominjemo. Ali je bitno da i malo i stilski, kao kad se obučeš, pa ne možeš sad obući, ne znam, čizme, neku boju koja ne ide. E sad, druga pjesma je bila sva u falšu. Kompletna. Bila ti je niska, intonativno postavljena. Tonalitetom.
Da je bilo bar pola ili ceo ton gore, bilo bi bolje. Hvala lijepo, doviđenja. Dobro. Ana, ajde, nastavi. Jel vidiš, Nikolina, kad se tako obučeš, Dragan misli da se ti presmejala drugu pesmu. Da si pevala sa osmijehom. A za baš mi pamet... Pa ni on gleda u njeno lice. Zapalo mi za oko kako pevaš ovo će biti dobra noć. Ti se ne nasmeja ni jednom, toliko si nervozno pevala. Ali je zvučalo tako veselo. Nešto te... Nešto te žuljalo u toj drugoj pesmi, ne znam. Šta? Nije ni važno, dala sam ti glas, ali... Jedva. Jedva. Ja ne znam šta ona treba da otpeva. Obe smo to isto. Atomska mina, također si nešto pala i energetski, bila si mi mnogo bolja, ne znam, nisam bila tu neko vreme. Kao da se posvađala sa mentorom, tako izgleda. Kao da ne znam. I niske intonacije. To sigurno ne. I na svoj način prekomponovala si pesmu Dođi parni valjak, nešto si dodavala nekih ukrasa koji meni tu ne idu uopšte. Sam upad je bio, izvinjavam se. Važnije bi bilo da si ti to emotivno nama ovde prostrla dušu i ne bismo niko od nas nijedan ne bismo imali nikakav ružan. Loš komentar, ne ružan. Violeta, da se čujem, Violeta. I jao, dobro da si došla na red, da se setio i mene. Devojke, jedino što mi je ovde bilo dobro je prva pesma kod Nikoline Perković. To mi se dopalo i to mi je bila onako svetla tačka, a ovo drugo mi je sve bilo dosadno. Mini sam dala kao treći glas, ajde, da se kaže glasić za trudić. Ali... Mina, prosto smo došli do nekog kruga i do nekog kola gde pitanje je da li može dalje. Svi imamo neki svoj limit i svaki takmičar ima neki svoj limit, ali to nije na meni da ja odlučujem. Dobila si moj glas kao podršku, a Nikolina, prva pesma, koliko je prva bila dobra, toliko su drugo i nešto nisi snašla. I saplela si se i sve nekako išlo. Bilo mi je nedovoljno iskusno. Ja ništa nisam tu. Dobro. Mili, tiho. Vas dve izgledate... bombastično. I jedna i druga, znači, tačno kako treba se pojaviti na ovom stejđu. Samo sekund, Nikolina, kada si se pojavila, rekao je Nikolina će se razvesti do kraja takmičenja. Oslobađa se polako. Kaže, oslobodila se. Nemojte tako, ali ako smijem komentar na to, samo na dodat. Moj suprug je ovaj Staling pohvalio kao najbolji od svih mojih dosadašnjih. Ja se slažem s njim, apsolutno. Našalio se njim, samo to je šala. Ali, ne ocenjuje se ovdje samo izgled. Znači, što se tiče pevanja i ovog svega, ja lično ne mogu da, na primjer, Harisu iz prethodnog kruga sam ukinuo glas zbog, objasnio sam mu zašto i ne mogu sada da dajem glas mimo toga. Tako da, zato niste dobro. Svetlana? Pa evo, ja ću da se nadovežem, neću sada mnogo da širim priču, pošto su kolege već sve otprilike rekli. Nikolina, ja tebe najviše volim da slušam kada pevaš pesme od magazina. Eventualno Severine, ali kad pevaš od magazina, bilo koja da je pevačica od magazina, zatvorim oči i sa uživanjem te slušam, jer to je neki stil koji ja prepoznajem kod tebe. Mazno, nežno, umiljato, sva si tako krhka i jedna prezgodna žena i lepa žena. Ja sam ti sa zadovoljstvom dala glas zato što ova naša scena traži tako nešto kao što si ti i ono što ti donosiš, naša scena to traži. Sad, da li ti je danas ovakav dan, sutra, bolji ili ne znam, ti si meni bila večeras kompletna. Manje više sa greškicama, ali to je nebitno. Što se Mine tiče, Mina, ti si mi bila energetski pala. Ti znaš da pevaš, ja volim tvoje pevanje. Ali nije to ona tvoja energija kad ti izađeš pa daš nam tu svoju energiju. Ali ja sam ti dala glas. Zato što ti imaš glas. Devojke, srećno baraš. Hvala puno. Hvala vam. Dobro. Đole. Nikolina, idemo u baraž. Kada se spustiš niz ove stepenice, tu više nemaš pravo ni na kakve privatne bolove i ni na kakvu nelagodnost iz bilo kog razloga. Ono što smo se dogovorili, to mora da se izvede do kraja ili čao. Ja bih se nakačio na Milija i na Anu Bekutu. Na Anu Bekutu u smislu, gde je osmeh u drugoj pesmi Ženo Božija? Znači, moraš da izneseš to što smo rekli da ćeš staviti na sebe, odnosno skinuti sa sebe. A ono što je Mili rekao isto tako,
ta energija mora da pređe. Nemoj sebe faulirati, nemaš pravo na to. Imamo dobru pesmu za Baraš, outfit ti je sigurno kec, što znači odličan. Znači, samo kad bude sledeći put silazila i sve snage. Ti moraš, Đole, ti moraš dalmatinski to njoj da kažeš jednu rečenicu. Razumjela sam ja sve. Jebem ti pasa, moraš siđi doli, razumiš, pa razguli to i sve snage, na mojme se. Dobro, da čujem šta kaže Mara. No dobro, jeste si generalno osetio jedan pad energije i to je... Tu stvar jedino ne možemo prevariti nikada. Tako da, Mina, ono, imaš jedan par da se sabereš dobrih 15 minuta, da zaboraviš na sve ove današnje nervoze i znaš šta ti je činiti u baražu. Devojke, sve ste čule, vremena je malo, spremajte se, taj osmeh na lice donesite na ovu scenu u baražu i pokažite im da vi zaslužujete i da možete dalje. Svako od njih posjeduje evidentan talenat, ali na kraju nijanse će presuditi ko će poneti tu prestižnu titulu Zvezda Granda za ovu sezonu. Stigli smo do poslednjeg takmičarskog para. Petar Krekić, 20 godina, dolazi iz Beograda, njegov mentor je Viki. I Enis Todić, 30 godina, Novi Pazar, njegov mentor je Ceca. Momci, zadržite fokus i dajte sve od sebe. Petar Krekić, Beograd, 20 godina. Jeste. Viki Miljković, mentorka. Tako je. Tata. Tata. Mama. Sestra. Family. Bravo. Ne svirajte rane bolne, ne vređajte pesmom mene, na nju ne sećajte. Ne svirajte rane bolne, ne vređajte pesmom mene, na nju ne sećajte. Samo noćaras ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam njen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Bravo, Petre! E, Viki, zadovoljna! Vidi, Viki, ko na svadbi? Taši, taši, tarana! Neka, bravo! Bravo! Bravo. E, fino, šaljemo dobru energiju. Tako je. Da. Kljurasto merilo, 12-ica, idemo dalje. Malo je. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam nje. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Bravo. Bravo, hvala Krekiću iz Beograda. Odlazimo za Novi Pazar. Menja se ovde pratnja u timu Cezara Žnatović, Enis Todić. Kao u snu Toni Cetinski. Ovde su drugari i Zet. Je li tako, Beša? Zete, prepoznajete po, dakle, po košulji, po ovoj majici. Evo ga, Semir naš ovde navija takođe. Čuvaj to dobro u sebi, jer sve se piše negdje na nebu, svaki ustak, svaka riješ. Čuvaj to dijete u sebi, jer ako jednom ode od tebe, ode za uvijek. Ljepotu nađi u svemu, lošu vijest zaboravi i pusti da te nosi rijeka ljubavi. Voli me rukama i tišinom i riječima, budi moja mirna luka, moje srcu svetinja. Malo stino i naivno, i kada leti, i kad sam na dno.
duša tu nam i tebe, sve je drugo nevažno. Hodaj po mom srcu, za tebe je sklojeno. Đorđe David je dao jedan glas za Enisa. Hvala, iz Novog Pazara se vraćamo ponovo za Beograd. Petar Krekić, momak koji ima 20 godina, peva Kafanac. Pesma Šabana Šaulića. Lagano se pokreće, ovde pratnja u ritmu. Šaljemo energiju. Glasove. Da, da, da. Očekujemo glasove. Neću više da se družim sa kafancima. Više ni da pijem sa pijancima. Bravo, Petre! Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Za sada nerešeno, pata karte. Dobro veče, gledate Zvezda Granda, ako ste sad uključili. 1-1 trenutno je. Uvek tvoje nežne reči mene probude. Volim tvoje tople usne kad me poljube. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Bravo. Hvala. Hvala Petre, idemo dalje, ponovo Enis Todić iz Novog Pazara peva pesmu Miligrama. Mene ništa ne vadi. Kako, druže, te ništa ne vadi? Šta te ne vadi, kako? Celo život živim na slobodi, a u bekstvu sam. Palim, gasim telefone, vrata zatvaram. Noću si od mraka krijem, pa se nađem sam. A kad se nađem, svi me nađu. Kamo sreće da se sebi ja ne dešavam. Ej! Mene ništa ne vadi. Svi mi kažu, ej dečko, uzmi nešto radi. A meni se ne radi. Jer me ništa više ne vadi. A meni se i ne vadi. Iz ovog kanala gde nema signala, nekako se osnati. Mene ništa više ne vadi. Ah, devojko, devojčice, ja daću ti sve. Jednu ruku traži, a ja daću ti dve. Dobro. Ovi druže izgledaju kao pregovori Južne i Severne Koreje. Sve meni jedno palo sleba, al da ne treba. A kada treba, ničeg nema osim malera. Noću si od mraka krijem, pa se nađem sam. A kad se nađem, svi me nađu. Kamo sreće da se sebi ja ne dešavam. Ej, mene ništa ne vadi. Svi mi kažu, ej, dečko, uzmi nešto radi. A meni se ne radi, jer me ništa više ne vadi. A meni se i ne vadi. Iz ovog kanala, gde nema signala, nekako se ostati. Mene ništa više ne vadi. A devojko, devojčice, ja daću ti sve. Jednu ruku traži, a ja daću ti dve. Jedva, tri, četiri, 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 pet, šest, šest! I ovo je ono što je jedno bitno. Šest, šest!
Momci, Baraš vas čeka još jedno natpevavanje i još jedna šansa da osvojite direktan prolazak u naredni krug. Čeka nas natpevavanje na poziciji broj 1 Petar Krekić, na poziciji broj 2 Enis Todić. Petre, šta ćeš nam pevati? Ja ću pevati od Šabana Šaulića, Devojčice moja. Lepo. Enise? Ja ću pevati, a ti si izabrala njega od Saše Matića. Mnogo sreće, momci, i ajde da vidimo kako će izgledati to u natpevavanju. Izvolite. Devojčice moja, prepelice tugo, sa kim li si noćas igrala se dugo, s kojim si mi slatkim doletela greho. Tako čedna lica ozarena smeho, obuci osmeh, lepo ti stoji, sunce okreni lice. Kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne odeš, devojčice. Bravo, bravo. Zasadio vam Šabana. Nije uvredan da pored tebe bude ni pet minuta. Njemu su žene bile i bit će stanice pored puta. Njemu su strani svi tvoji jadi, zauvek negde luta. A mogla si da imaš me, sa mnom da živiš najbolje. Zbog tebe bi otopio i planinu od snega. A mogla si da caruješ, u ljubav još da veruješ. A ti si koji ostale i zabrala njega. Bravo. Čuli smo oba kandidata. Pa sad, samo da vam ponište glasove, pa ćemo da vidimo šta kaže žiri. A žiri kaže ovako, 3-4 sad. Žiri kaže direktan plasman za Petra Krekića. Hvala, Petre, deseti krug je tvoj, čekamo te, Enise, čekamo te u baražu. Nažalost, još jedna prilika za tebe. 5-1. Dobro, da krenemo ovog puta od, evo da krenemo, ajde od Đoleta, evo, Đole je jedini dao dvojici prednost. Nemoj od njega, da, ja ću, možete. Ovako. Obruko nas je, znači. Znao sam da će se veći deo žirija okrenuti ka Kecu, ja sam se odlučio za dvojku, zato što je meni dvojka bila fantastična u onome što se zove igrani deo, odnosno regularni deo utakmice. Ne znam, meni se sviđa tvoja boja, meni se sviđa sve što ti radiš, meni se sviđa kakav si ti na stejdžu. Meni se najviše sviđa mentor njegov. Generalna primjedba za kandidata broj 1 s moje strane, što reče neko, da ne citiram kako, to će taj neko da kaže, ali si mi ravan. Dominantniji si bio definitivno u ovome što se zove doigravanje, ali u prvom delu on mi je bio mnogo interesantniji. Znao sam da će biti razvoj ovakav. Ja sam hteo da podržim Enisa onako i sve snage. Dobro, Maro. Hvala, Đan. Dobro, dva kandidata, ali eto, kandidat broj 1 je pevao nekako, šta ja znam, razdraganije, svežije, ne znam. Komotno može i Enis, mislim, da ide dalje, ali eto, tako je trenutak presudio, ništa drugo.
Lepi vam ti trenuci. Divni su vam trenuci, a lovam vera. Lepi vam ti trenuci. Do neka sledeća emisija. Neka je barem kuma zadovoljna. Čuti. Ma kako? Naravno. A druga kuma nije zadovoljna. Čuti kad sam ja zadovoljati. Naravno, liči. Jedan sam ja. Šta ti bila? Jedan sam ja otišla. Srce mi je na mestu, nema veze. Kad je moja kuma srećna, ja sam još srećnija. Mir u kući, mir u kući. Mir u kući, sve je ostalo u kući. Tako je, sve je. Mili, Petre, znaš šta, ti definitivno znaš da pevaš. Izgledaš odlično. Evo se, meni samo, što smo ti ranije govorili, fali nešto da se ti uživiš u sopstvenu interpretaciju. Ja to ne vidim. Ti meni deluješ kakav si momčina, 2 metra i 8, ali deluješ mi kao izgubljeno jagnje. A glas neverovatan, gromoglasan. Znaš, daj, probaj da povežeš tu jednu priču. Nije bitno da li će se ti krećeš ili nećeš, ali daj da to izgleda da ti uživaš, da mi vidimo da si ti u toj pesmi. A pevanje je fantastično. Znaš, tako da sigurno si zaslužio glas. Enise, tebi i prošli put sam rekao i sad ću ti reći jednu stvar. Gledaj, to pevanje koje ti pevaš, to da na prve udariš i da posle toga više nema glasa, a što je još gore, sklanjaš mikrofon. Gledaj, to je pravo tezgaroško pevanje. Imaš izgled, imaš boju, poznaješ muziku, dobar si, ali ne možeš da pevaš tako da ti glas ne traje. Ti moraš da vežbaš da tebi vibrato traje, jer tebi se gubi, poslije prvog sloga ti se gubi glas. I tvoja cela interpretacija, to je ono što stvarno izlazi napolje. To ne smeš više. Mislim, ne znam, na tome moraš da radiš. Ovo je drugi put da ti kažem. Mislim da već za sljedeći krug će biti problem. Dobro. Sljedeća. E, to. Data, neosporno. Međutim, samo bi kazala Petru, koji je po mom mišljenju večeras izdominirao. Nemoj toliko nervoze da ti se osjeti, jer to je odraz nesigurnosti. Mnogo žuriš, kad imaš rubato delove tu, polako pevaš, pa lepo doneseš taj tekst i onda je to. Ovako si pokazao da si vrlo nervozan i možda čak i nesiguran i izgubila se emocija, izgubilo se ono što treba da imaš kad pevaš ovakve pesme, a tehnički si ih dobro odpevao. Eto, to je to. Ana? A za Todića nisi rekla ništa? Rekla sam da su obojica dobri. A, dobro, dobro. Nemam šta da kažem. Šta sam ja večeras kod tebe, Petre, ukapirala ono što meni se ne dopada? Dobro pevaš. To ne mogu da poreknem i to je, evo, fakat. Ali ti nemaš ni jednu grimasu na licu dok pevaš. Ja ne znam uopšte kako, nabacio si nekakvu masku, ja uopšte ne znam kako ti taj tekst proživljavaš. Nekad se moraš i namrštiti i nasmejati i prevrnuti očima, nebitno. Ti to kod tebe popravljaj. To, znači izraz. Kad bi čovjek utrnuo to na televiziji i samo te gledao, ne emituješ ništa. Jesi me shvatio? Yes. A kad ga ne bi vidjeli, a sluša ton? Pa zaključi je tehnički dobro. Čekaj, Ana. Recimo, kuvaš kafu, je li tako? I tamo na televizoru slušaš njega. Ne gledaš ga, okej. Ali mora to da bude sad jedna slika. I dinamika. Ispada da sve istim intenzitetom pevaš od početka do kraja. Pa nemoj, molim te. To kad savladaš, ti ćeš biti fenomenalan. Ovo nisu moje loše namere. Naprotiv, ja samo želim da budeš bolji. Hvala. E, što se izgovora teksta, tebi zameram izgovor teksta. I to sam vidjela u a cappella pevanju. Da ti dobro ne izgovaraš tekst. Ima tu jedna sjajna vežba. Evo, Svetlana već udara glavom u sto. Hvala Bogu da mi ovo radi. Ja ne udaram glavom u sto, nisam poludala, moja glava vredi. Ali on udara u ovo zvrndalo. Pa udaram zato što je... A ti veguta u analitiku tekstova ulaziš. Šta ti je, ženo, pušta? Ne vreš! Pokaži mu vežbu da...
da izgovara tekst da mu bolje izlazi glas. Ko? Ti. Ja da bolje izgovaram tekst. Ne, njemu. Pokaži mu vežbu. Pa izgovara tekst, nego ste vi nagluvi. Slušaj, prespavala si akapela pevanje, si prespavala. Kako ja sve čujem, vi sad odjednom ne čujete ništa. Ajde, prespavala si, nerazumljivo. Nerazumljivo u akapeli, ja to ne mogu da verujem. Ma divan si za odstrel. Ajde, nerazumljivo. Ne mogu, majke. Ne mogu. Sedi ovde, ne možeš da ideš nigde. Ma mogu bre, ja šta hoću, ma ne mogu bre tamo. Sedi, ja ću hvaliti Enisa, sedi. Biće ti prijatnije. Videla sam po ishodu koliko si ga nahvalio. Šta ću ja, kakav mentor, takav i pjevač. Čuj šta ću ja. Znaš kako, oni su... Na dvojku da pritisneš, to ti da uradiš. Oni su se odlučili bolje tebe da prežive. Ajte, ljudi, molim vas, znači, ovo je strašno. Zašto nisu pozivili? Dobro, čekajte, tišina, Ana, nisi završila. Nemam. Znači, ja nemam pravo da kažem to što mislim. Da kažem mu, da mu ukažem na greške, da bude što bolji. Ana, nisi sedam emisija, bila ovde priča i dalje ljubavi naša. Ajde, izvoli. Pa sve sam rekla, večeras, gotovo, za večeras. Sutra nastavljamo. Ende. Boski, izvoli. Bosanac. Pa ovako, što se tiče Enisa, nije dovoljno rečeno. Enis je vrlo perpetikularno pristupio ovim pjesmama i on je htio da napravi jednu otmenu priču sa svojim mentorom. Međutim, izbor pjesama je bio odličan. Pjevanje, vrlo ubedljivo i nasmejano. Dinamika, perfektna. Njegov izgovor teksta, vrlo nerazumljiv. I njegovo ukupna njegova pojava kao jednog mladog umetnika. Mladog čovjeka. On će biti umjetnik, oprostite. On će biti umjetnik, samo treba malo vremena da se oblikuje. Prema tome, stilski si dotjeran obučeno, vrlo lijepo imaš pogled, međutim, od svega što mi se najviše sviđa, najviše mi se sviđa tvoj mentor. Prema tome, Enise, bravo. Nisi dobio moj glas u nadpjevavanju, jer ne spremate to, ti i mentor, nemate više vremena, izgubite živce, jer vježbate ovaj oficijalni dio. Što se tiče prvog kandidata, bio je dobar. Doviđenja. Švode. Šta kaže Violeta? Bravo, Bosanac, ovo je stvarno bilo nadahnuto, inspirativno, konstruktivno i... Znaš šta vam fali, Sale? Školski dnevnik. Da. Školski dnevnik nam ovde fali. Ovako. Hvala kolegama što su glasali. Petre, po mom mišljenju si bio fantastičan. Mislim da, drage gospođe, u sredini malo su prestroge i ne znam zašto ne gledaju lepo, vedro i pozitivno. Kad je lepo vreme napolju, sunce sija, znači sve je fino, pa dajte malo pozitivne energije. Zašto sve gledamo negativno? Zašto sve gledamo da ocrnimo? Zašto sve tražimo nešto negativno? Ajde tražimo nešto pozitivno i lepo. Ajde ljudi da promenimo malo život. Ali rekli su obe pozitivno, da je stvarno dobro pevo. Nisu rekli. Ne, ne, rekli su da je pevo baš dobro da je pevo i da su zbog toga dali glas. Ali, i tri tačke. Ali, pa dobro, kažem, nemoj samo da tražimo negativne stvari, nemoj da gledamo šta je lepo i pozitivno. To je to. Bio si super. Zdravo. Ej, znaš šta bi on trebao da peva u sledećem kolu? Šta? Od Miroslava Ilića Smej se smej. Majke mi, to treba da pevaš i da vidim kako ćeš da izgledaš. Je znaš tu? Pa morat ću da se smejem sve vreme. Je znaš tu pesmu? Znam. Ajde, opevi samo refren. Samo onaj prvi deo. Smej se, smej, uvek se smej. Najviše volim osmeh tvoj. Ljubavi moja, živote moj. Osmehom i dušu greješ. Najlepša si kad se smeješ. Evo, vidi Svetanu, pogledaj kako se smeje. Gledaj sunce naše, lepo. Dobro. Razmišljajte malo pozitivno, vedro. Lepšajte sebi život. Ana, izvoli. Isključite sve, samo pustite Ana. Isključite ih. Petar Krekić, super je ona u ovoj akapeli. Naravno, čestitke za direktan plasman u naredni krug. Enisa gledamo u baražu koji će uskoro uslediti. Neko direktno, neko iz baraža dočekat će vas
u 10. krugu našeg takmičenja, a naši takmičari Varažlije imaju još jednu šansu da pokažu žiriju da su pogrešili. Srećno i čekamo vas! Muzike, imamo i jednu promociju. Na naše veliko zadovoljstvo večeras čućemo Denisa Ahmetovića, koji nam dolazi sa jednom emocijom, svojom novom pesmom pod nazivom Emocija. Uživajte. Denisa Ahmetovića, zdravo Denise. Zdravo, zdravo. Kako si, dobar? Evo, super. A, nismo te videli godinu dana.
Ti si dve sezone bio u Zvezdama Granda, jedne godine si bio kod Viki, je li tako? Tako ona je, ti da. Ona ti je bila mentorka, a druge godine kod... Kod Marije. Kod Marije, da. Dobro, lepo. Ovo ti je nova pesma i ko ti radi ovu pesmu? Prvo, kako se zove pesma, još jednom ponovi? Emocija. A, emocija, emocija, da. Da. Ko je radio? Aranžman je radio bratić Kristijan iz Beča. Dobro. Tekst Miroslav Alilović iz Dobro. Leskovca. Dobro. Mix je radio Vladan Stojković iz Granda. Melodiju? Mix. A mix? Aha, mix, mix. A melodiju? Ko je od... Kristijan. A, Kristijan. Iz Beča, da. Dobro, još jedan aplauz za Hvala Daniela povrlo. Ahmetovića. Ajde, si živ i zdrav. Hvala. Bravo. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju zašto mi se usne više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju da se suze kao vlasne uvek vraćaju. Ove noći nećeš spavati jer ćeš samo mene sanjati. Početak i tvoj kraj. Kada pomisliš da čuvam te u grudima i da posle svega još si jedina, bolje da do deset izdrojiš u sebi dan. Rekla mi je, rekla da će da me čeka, proće i godina neka. Nemam, nemam, nemam ništa drugo osim tebe, moja tugo. Nemoj, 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 druže, života ti tvog. Nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam. Pusti najveću mečavu, gospode, ja vuku s groba nikada ne pogode. Kurme venčane, kurme pijani zgubi, neke nikad niko ne ljubi. Mene ništa ne dati, svi mi kažu jedno dečko, uzmi nešto radi, a meni se ne radi, jer me ništa više ne vadi. Meni se i ne vrti iz ovog kanala, da nema signala, nekako se ostati, jer ne ništa više ne vrti. Sve teže i teže, dragi gledalci, kako dolazimo do kraja. Znači, finale će biti 8. juna. Međutim, pre nego što Voja kaže ko je direktno prošao, evo ja ću sad samo da najavim audicije za sledeću sezonu. A one će biti ovako. 6. maj Tuzla, 7. maj Banja Luka, 8. maj Mostar, znači prvi put smo u Mostaru za ovih 20 godina, 9. maj Sarajevo, zatim 20. maj Niš, 21. maj Novi Sad, 22. maj Beograd. Aha, i radit ćemo Skoplje, možda još neki grad, vidjet ćemo, ali to je za sada to.
detaljno ćemo u ovim našim emisijama reći tačno gde se održavaju audicije. Vojo, ko je prošao? Evo, sledi spisak onih koji su se direktno kvalifikovali. Je sad za 10. krug, Sali, ja više i ne znam. Da, za 10. Da. Dakle, direktno su prošli. Pozdraviti ih. Đula Drini i Sazina u timu Dragana Stojkovića Bosanc. Potom Stefan Tomić iz Kraljeva u timu Ane Bekute. Zatim Andrijana Petrušovska iz Skoplja Makedonije u timu kod Miligrama. Beta Sudar iz Valpova, Hrvatska u timu kod Viki Miljković. Sidik Šabanović iz Visokog, Bosne i Hercegovina u timu Dragana Stojkovića Bosanca. I Petar Krekić iz Beograda, takođe u timu Viki Miljković. Čestitamo svim kandidatima. Ajmo. Ajde. Šta da radimo? Rekli smo, do finala u svakoj emisiji ispada po jedan muški i jedan ženski kandidat. Ajde, prvo ćemo devojke. Dalje ide! Dalje ide kandidatkinja! Kandidatkinja, kandidatkinja pod rednim brojem! Rednim brojem jedan! Dobro večer svima. Ja sam Elisa Zijadić, imam 18 godina i dolazim iz Makedonije, tačnije iz Lažani. I najbolje si pevala u ovom krugu. Ajde. Ideš dalje. Dalje ide! Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem! Rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem! Četiri! Perković i dolazim iz Klisa. Hvala vam puno. Izvoli Nikolina, ideš u sledeći krug. Dalje ide! Dalje ide kandidatkinja! Pod rednim brojem, rednim brojem! Tri! Dobroveče svima. Želim da se zahvalim prvenstveno svojoj mentorici, tebi, Saša, i da kažem da ću se stvarno baš potruditi da radim na nekim detaljima i da ću sigurno biti bolja u drugom krugu. Ajde, misliš u desetom, da, tako je. Sedi pored mine. Sada. Kandidatkinja pod rednim brojem 2, Irma Hasić. Pod rednim brojem 5, atomska mina. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 5. Dobroveče, kraljica baraža, atomska mina, 22 godine iz Beograda. Hvala direktore puno, a hvala i žiriju. Dobro, Mila. Irma Hasić, opraštamo se od nje ove godine. Hvala puno. Hvala si mi puno, zaista divno iskustvo, hvala mnogo. Ali dobro, tu je Irma, možda ćemo je vidjeti ponovo, možda ne, vidjet ćemo. Dobro. Specijalci, vidite ih. Muškarci, dalje ide kandidat pod rednim brojem. Pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem. Sedam! Dobroveče svima, ja sam Janko Jankov, imam 26 godina, dolazim iz Pernik, Bugarska. Hoću samo da kažem da ocenujem svaka jedna sekunda koju sam na ovde sceni i hvala puno svima, pozdrav svima, moja podrška. Hvala. Izvolite mi. Dalje ide! U 10. krug, ljudi, 10. krug. Da. Dalje ide! Kandidat pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem. 6! Dobro večer svima, prije svega hvala vam. Moje ime je Mirza Pandur, dolazim iz Sarajeva, imam 26 godina, a ponašam se kao da mi je 13. Hvala najljepša, bit ću bolji u idući krug. Dobro,
Imamo 8, 9 i 10. Dalje ide u 10. krug. Kandidat pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem 8. Hvala srca Popović Saši. Hvala žiriju, hvala svima. Ja sam Rijad Rahmanović iz Donjeg Vakufa i evo gledamo se i u 10. krugu, ako Bog da. Došite vas dvojica vama. Ovo je interesantna stvar. Broj 9. Karin Skarep iz? Novog Pazara. Mentor? Ceca. Enis Todić iz? Novog Pazara. Mentor? Ceca. Meni ste podjednaki, jedan i drugi. Ali ja bih voleo da dođe Ceca i da izabere sebi. A? Molim, nećeš. Pa dođi, ti znaš ko ti treba. Ti? Ne, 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 dobro, ti nisi keba. Ceca kaže, ja nisam keba. Da, ona kaže, pošto se isključila, ja prenosim sada vama šta ona kaže. Ja sam titul majstor i ona kaže, ja volim obojicu i ne mogu da se odlučim ko od njih dvoje treba da prođe. Imaš još nešto, Svetlana, da kažeš na daljinu? Aha, rekla je, da, samo da prevedem, rekla je da je sudija zaista objektivan i da jedino sudija može da odluči ko može da ide dalje. Hvala Svetlana na ovoj podršci. To je to, dobro. Pa ne, Svetlana je uvek bila korektna, tu nema šta i to je. Imaš još nešto da dodaš, Svetlana, prevedem? Da, kaže, hvala sudija, bravo, sudija, fenomenalna si sudija. Dobro. Da. Ko je za broj 10? Ko je za broj 9? Ne može oboje, nažalost. Ja bih pustio oboje. Ali moramo da idemo prema finalu i to je to. Ja sve gledam u Svetlanu, možda će mi dati znak. Ovakav ili onakav. Ali ona i dalje govori, sudija, ti si divan, božanstven, sve to. Dobro? Da ja ovo sve nisam govorio, znate kad bi Svetlana ustala i došla ovamo? Nema šanse. A sada da čujete pljuvanje sudije. Ovaj divni čovek misli da sam ja kukavica. Ja nikad nisam bila kukavica. Jako teška odluka, šta da ti kažem, ali po meni dalje ide Enis Todić. Čestitke. Harise, dobro, ti si naš takmičar uvek bio, ostaćeš, možda ćemo te vidjeti u sledećoj sezoni, nikad nije kasno, da znaš. Moguće. Da. Još jedan aplauz za Harisa. Dođi vamo, da se lepo predstaviš još jednom. A puls mi je mnogo visok, tako da... Ovo. Ja sam Enis Todić, imam 30 godina i dolazim iz Novog Pazara. A i mlađi si od Harisa, prema tome, to je to. Ajmo, osme! Moram stvarno se zahvalim Svetlani, zato što ovo nije jednostavna odluka da kad imate dva kandidata u svom timu i na kraju morate da odaberete jednog, ali, što kaže Svetlana, ona nije kukavica. Hvala joj puno, idemo dalje, vidimo se sledeće subote. Da, uvek emocije na kraju. Kao kad pukne
keramička figura pa se razbije. A tebi je to draga uspomena. Da, ne, nećemo te, molim te, emocije i ta osjećanja. Ne, i onako je bilo dovoljno tenzije i dovoljno teško. Zaista do poslednjeg trenutka, dok Ceca nije presudila ovo na kraju, nije se znalo ništa. Tako da sada imamo bar ovu ekipu iz prve grupe kompletnu i nastavljamo dalje sa takmičenjem, naravno i naredne nedelje na isto mesto, isto vreme. Više subote. Tako je. Malo nedelje, malo subote. Možemo subotom da završimo nedeljom. Tako je, nekad možda i u jutarnjem terminu. Može. Pa da pozdravimo naravno prijatelje naše emisije. Ali pre toga, dakle, da kažemo lične. Ja se zahvaljujem Pena Atelier na ovoj divnoj haljini sa kou, naravno Hair Studio by Marina Popović. Hvala lepo. Ne zaboravite da se vrhunska muška moda nalazi u buticima Barbolini širom sveta, pa i kod nas ovde u Srbiji. Prijatelj emisije Vitalisto Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucinje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka Boost Your Spirit. A Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamik. A vama dodeljujemo jedno divno, lepo, iskreno, laku noć. Ako vam je to nešto, ako ne, oročite. Drugi period. Ana i Boja vam žele laku noć. Laku noć, dobro jutro, zavisi iz kog dela sveta nas gledate. Čekamo vas i vidimo se naredni vikend. Pozdrav!